Рязанов найбольи, Рязанов найбольи, учитель первой любови. Žele od 19. veka, znaš ono romantizam, konji i kočije. A pusti nije me poslušala, a ja se užele od 19. veka, znaš ono ljubav na prvi pogled. Jer mene svi znaju, jer mene svi poštuju, jer ja sam najbolji, jer ja sam najbolji, jer ja sam najbolji učitelj prve. Pokali se otac i ne duši pa, kako si mogao tako da se pređeš, čipala budalo, smedriva limunado. Mogu si na tebe da vidiš kako se udvara mladim damama, ne vidi se sada smele u grb. Vreba mi na korzo, onam jaskam, njam, njam, žvaku, dobacujem gomi u reči. Najprej lepi, onda prosti, vreba mi na korzo, ona mljatka, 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 mljatka. Ispezim se i dignem nos, od drugih sam uspeo na taj spot. Jer mene svi znaju, jer mene svi poštuju, jer ja sam najbolji, jer ja sam najbolji, jer ja sam najbolji, učitelj prve ljubavi. Ej, čekaj mi za ugla. Ej, čekam te iza ugla. Ej, čekaj mi iza ugla, dogovoreno. Und jetzt, Felatio. Grupa rozvojenih mladića teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Keri, ja sam te velda! Jej! Malo šta u, ovako bih rekao, u stvari koje postoje na svetu uopšte nije grozno kao glumac koji peva. Glumac koji misli da je dobro, baš ne, još da dobro što ima peva pesmu, van predstave. Pevam, ja. Glumac koji peva van predstave, to je problem. Ovo, problem je što ovo zvuči kao predstava, a to pa nije da. Dobro, ništa nije dobro što izgleda kao predstava, zvuči kao predstava, nije dobro. I onda ovaj, ta nivo izveštačenosti stvarno teško postići. Ne, da ste meni, ja imam dvojaka osjećanja vezana za, za ovako nešto. Ja. Imam s jedne strane neke osjećaj bezbrižnosti, zaista, jer su to neke 80. Da, kad ti, tako kad ti nude takvu glupost, misleći si toliko naivan i glup da ste zabaviti. Ne, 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 ja ovo, po, ja ovo povezujem strašno sa, sa periodom, recimo crno i belo žilnik, povezujem sa tim, znači, meni stvara taj... Što kažeš, to je ono... Meni stvara neki osjećaj sreće. Predstav za novu godinu, kod mami tata. Tako je, tako je, ne, kao neko radne organizacije organizovala za djecu nešto, pa sada je to za polazak u prvi razred ili novu godinu, ali nešto. Polazak u prvi razred organizuju stari djaci u školi u kojoj ćeš da kreneš. E, to, znači, pa dobro, ovo je polivo malo i na to. Ima taj... Mnogo poliva. Mnogo poliva na to. Tako da... On je bio Gepard Grr za vas. Gepard Grr, da, da, da. Opogledani Ratko Radivojević. Al tako? Ratko Radivojević za pokojni. Ratko pokojni. Da, da, da. Ima grupu koja se zvala Gepard Grr da, da. I oni su imali nekoliko albuma. Pa pozorišna trupa po meni. Mislim ja to sam. Imali nekoliko albuma. Da. Bili koncerte. Koji nisu. Sano, bili koncerte. Koncert, koncert imali. Sam to je bila jedna od njih teme Novi Sad zločina koje su ono, tako imali uporište jer su tako nečiji prijatelji. I onda ono, to je bilo ono gdje je bilo premalo kontrole. Malo NS plusa, sto malo da je, svega. Umjesto da je recimo cenzura koju je recimo Vuk Drašković provodio nad bendovima bila u TV Novi Sad, oni su na pogrešno mjesto stavili. A, nije, sedeo je neko u TV Novi Sad, nemoj da brineš pa, i gledaš šta će i puštao ovako stvari. Ono. I propuštao. Ovo ti je danas najsigurnije, majko, što bi rekla ovi, drugarici Seno. Šta bi sa mnom bilo da bas da pevam nešto što ima neku poruku. Ovako, jeste, ovo je... Grozno, apsolutno je grozno. Meni se sviđa što je on učitelj prve ljubavi. To bi trebalo bude novosadska verzija Giuliani Pike otrova za klinke. Ne znam, sam malo, malo to ne, to, ne znam da bi to i moglo tako da ide 2022. To sad, mislim. A zanima me da li to ona mljacka, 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 mislim
žvaku, kao, kaže na kraju. A žvaku, je rekao da priča. Kanadska žvaku. Aha, aha. Kaže, da, on se... I vidi me na Korzovu. Na Korzovu. Kad je ukinut? Ne sve zanima. Kad je zvanjiš ukinut Korzovu? Na 89. Nije, ne, ne, ne. Za mog života, za mog života nije bilo Korza. A dobro bilo je za njega. Uopšte nije bilo Korza. Tako da, ja mislim da je Korzu... Korzu ukinu 79. Ja bih rekao... Neko disko ukinu Korzu. E, moguće. Kad Aj, se rekli, lupa, na, kad se rekli idemo na disko, više ha, ne idemo na Korzu. Ne, ja mislim da je Korzu nestao... Je bio u vreme novosadskog panka Korzo? A bio je. Pa to Korzo. Je kraj. Pa kraj Korzo je verovatno taj period. Možda je punk ukinu Korzo, jebate? A, šta ćemo s tim? Šta kažeš na tu teoriju? Pa, punk ukinu Korzo. Pa ja bih pre rekao da je disko, možda, pa je moguće u stvari, u to negde u tom periodu. A, punk ukinu Korzo, otvorili se ovi... Zato što Korzo ti je bio nedostatak... Kafići su ukinuli zapravo Korzo. Pa kafići u modernom smislu, pa, da. Da. Zato što ti si imao kafana. Kafani isto su I kafić. Kafane su bili ipak nekako više... Dobro, Korzo je šetalište, sa leve strane žene, s desne muškarci. Institucija javno. Korzo je nestala kada su ljudi dobili... jer Korzo je zapravo bio mesto gde si ti bez veze, besciljno šetaš od početka do kraja. Pa mesto za upoznavanje. Uz malo zadržavanja, uz nešto što možeš na ulici kupiti, tipa u šećernu jabuku ili zladoled. Pa, ne. I nemaš, ono, ne znam, ono malo gospode, nešto što sedi po, recimo, po slastičarnici ili nešto, ali u principu nemaš puno jeste, ugostiteljskih objekata. Ne, jeste, to je bio jedan centralni ugostiteljski objekat, pa, kog su kupili, pa su šetali. Je bio u zladoled. Pa da, ali nemaš, znaš kao, i onda kad je neko napravio kad je neko napravio kafić, to jest kafanu otvorenog tipa sa baštom, no. u kojoj možeš s jednim pićem da sediš I da ono otpadaš ceo dan I Korzo kao koncept je propao. Pa više otpadanje celodnevno vjerojatno propastilo Korzo. Mislim, pa I to, da, kafićarenje. Kafićarenje, da, kašičićarenje. Pa neke ove starije ekipe koja nas sluša, koja se seća Korzo, može o tome više da nam priča. Mislim, mi to znamo kroz priče starijih. Kažu, Nikšić institucija Korzo je bila još 90-ih živa I zdrava 100%. Jeste, jeste. Jest, jest. Da Bog da vam Olivera vodila van tjelesnu karijeru. Kuro, točenje, dobro jutro. Ja sam spavak, nisam navio tri alarma, već samo jedan, makar je petak. Ja se jako, jako teško probudio jutros. Znači, bio je isto kao juče. Bio je potpuno zalep, onako otvorio sam oči, sve peče, krvave oči. Zalepugin, tako znam. Zalepugin, dosta jako krmeljivost. Možda ako u čošku ja doću... Ja sam visoko krmeljivost. Znači, još ako doću, možda oštiti olovke. Ne. Suh, savo, onako nekako nikakav. Da, da. Pustite više ovoga, treba da imate zoli ceo dan. Petrin bi sigurno išao bolje. Išao bi sigurno bolje u propast. Osim kako bi bukvalno gledali kako ide koja pesma, kako ljudi ono odjavljuju. Dobro se uklapaju kraj ove pesme I početak uvodne špice. Pa to sam ja namjerno stavio. O, zoli mljacke mi jaja majmune, ali poštujem. Poštujem. U dobro jutro uz iskreni želje da vam se mačke iskenjuju na miksetu zbog ove pesme. Aj, mljacka. Danas li zoli je baš čisto zlo. Zoli majko mu jebem šta ti je ovo. Uživam u zoli, a pevam od Čeda, Djačića, Kralj, Svile, od kada pročitak da su u stručnom žiri Srbije za Eurosong Mari Mari, Jelena Tomašević I Miloš Aspirinac Roganović. Čekaj, ja sam zoli čuo da je... Mater. Da je... Zoli, kako je moguće dok nešto... U stručnom žiri je bio I Srđan Marijanović, je li to istina? Ove godine? Ne, da jeste bio sad, ne da li ove godine ili kadova, ali kao u Beogradskoj u stručnom žiriju da sedi Srđan Marijanović, ne znam da li to istina, je li to neko lupio, ali tako sam čuo. Kaže, evo ga sad ovaj sa dvojajčanim osjećanjima divan čovjek kaže radi reda delim vaš entuzijazam što se petka tiče da ženja, čovjek ovom petak ništa ne znači aha. u životu treba da postignete znaš šta je ženj to je kao zen samo ženj kako zeni ženj treba da postignete ženj da, ženj je da. Faza u kojoj ti recimo baš briga da li je petak ponedeljak da li vikend ili petak ti je ponedeljak to je apsolutno to ponedeljak ti je petak to je bolje u stvari ponedeljak ti je petak, to je bolje osjećaj. Dobro jutro, doručak od kuće, nisam ču liturgiju danas, Samostala plaja, daško liže jaja. Kako došao u kratkom rukavu? Pa nije ladno. Nisi kog dobio 12 peni, brate. Nije, ti kažem. Nisi ja navikao ti leti, glumiš. Pa ne glumim ja, nego nije, imam patkošulju ispod. Ja kad imam patkošulju ispod na sebe, šta god stavim dobro. Meni je hladno po rukama. Znači ja skontam, meni po nogama. Nikad neće biti ladno po rukama, meni je ladno. Tako da ja ne bi mogao da dođem jutro su bilo bi Slinović. A ovo je... Šta je ovo? Bluska I Maj. Koja verzija? Šta? Pa neka malo ono verzija. Nije ovo. Jeste, jesam live verzija. Malo sam te prevario, dale.
7 sati i 11 minuta. Ne zadugo, jer moje uho koje je trenirano da prepozna čak i stvari koje ne slušam, mada ovo je jedna, ovo takozvana jedna dobra pesma u DKV za mene. To je sad koju ti voliš u DKV, a ovo stvore ne voliš, tako? Znači, grupa OVK, grupa OVK i pesma Srce. Pesma Srce. E, osnovno, znači, predivna stvar za početi. Meni je jedina draga pesma ove grupe. Tako, dobar riff, lepa pesma, sve super. Opa, danas cijel dan Zolijevdan pitaju ljudi. Ne, ne, a, sad ljudi, kažem, kako ste zli. Ali ne, ali vidiš, to je jedan, ali zato njih 600, OVK, bravo, živeli, EKV i ostali. Kaže, u seriji The Offer, lik koji igra Marija Puze, simbioze ženje i glavatog bosanca koji priča vicevi na YouTube-u iz mese sam sa sobom. Znači, serija The Offer. Aha, okej. Okay. Mr. The Office. Ko je imao ovakvu glačinu, osim možda Dada Topića? Pa, ima da to biste glas. Bilo je takvi glasova, nije sad da je nešto glasova, ali ako dobrih pjesama baš nije mnogo, tako da ovaj baš dobro. Vasa Micić trojkom pred kraj rešio bolesnika brige o tome da uklopi utakmice gde li je server. Eto kako se sve dobro svrši na kraju. E da, šta se desilo da neće biti ovaj... Neće biti uklapanja. Jebem ti kako, mislim, te, baš sam srećen zbog toga. kaže, nisam ljubitelj EKV, ali ova pesma je baš dobra. Pa nije kod nas, nije, mislim, ovo nije kod nas. Mi ovdje nešto nismo ljubitelji. Dobro, ju, fazon, ju, ju. Oh, hvala na ovom fazonu. Pa umjesto dobro jutro, kada kažeš dobro jutro, ti kažeš dobro jutro. Znaš to? Ju, kako neće znaš. Da li to vrhunski fazon za ranu? Zguzmi mi, još nešto nije. Kako? Excuse me. Ju, dobro jutro, ju, ali dobro jutro, da ja ću, o, ali stvarno, ljudi, ja stvarno, ja ti kažem, poslednji put Laza Kostić, deda Laza Kostić, komšija moje babi i dede, je provalio ovaj fazon 87. Hvala vam na ovom blessed from the pastu. Dobro, čujem da pročitam, dobro jutro, labudovi moji, kupio sam sluške u Lindi, dosta muzike će biti za ovo para koliko sam dao. Bravo. 700 dinara sluške. Šta ima još u Lindi, javljajte, ako šta je učer došlo na ovo? Učer je bio četvrtak dan. Da nove Parkside, burgije za beton, koje ne mogu da probuše ni papir. Nije tačno mogu da probuše, ali ne mogu da puno puta. Da, u Kraljevu 9 stepeni čisto, znaš. Mlađi, imaš šanse da uvediš, recimo, Leki u državni posao da se napravi omaž grupi Balkana. Ili bari in the first service. Pa ja ne znam, first service. Ne znam kakav je ovaj zdravstveno i sremen. Sigurno dobar rock and roll makes you white. Pa pitaću, raspitaću se, odlično, pa bi mogli stvarno napraviti ovaj omaž grupi Balkan, to bi bilo dosta zanimljivo, pravo ste. Kako bi ja to volao. Ja možda neka, ja možda neka volao, nova moram... godina za sledeća nova godina prvog servisa. Dolazi grupa Balkan. Sledeći uključi telefonom kao pravilno. Ne, dolazi grupa Balkan. Da negde sviraju, da ih vodi Dorbica na rok. Ne, mislim za prvi servis. A, za prvi servis, aha. Da. Mislim da mi to nekako možda prikladnije. Kako ne? Pošto vjerojatno polovina njih radi automobile ili nešto tako, automehaničarske poslove. Ja, da, pričao sam ubeđen da je veza polovnog automobilstva i grupe Balkan više nego izvesno. Verovatno jeste. Mislim, više nego izvesno. Raspitaćemo se ovi polako. Za 8 minuta kam frižider na struju. U Lindi. U Lindi? Da. Nemoj me zezati. Dobar, velik, možda kumulator. A, kao brže, a može i ovako, ne, ja moj klasika. A čekaj, uz dobro jutro, uve večerne varijante, dobro mećem, znam, to koristim stalno. Čekaj, kam frižider za vas? Ne, dobro si mi rekao, idemo u Lindu. Ne, idemo u Beogradu, ono će završiti. A, dobro, jebem ti Beogradu. Idemo, da jebem ti klinuta. E, a možda u Beogradskoj Lindi ima sva što nema u Novosadskoj? A, sad ću da tegnem baš vozom, ono, da kao... Stavit ćemo nešto u frižider. Kao ovo malo duše. Stavit ćemo nešto. Nosim jabuke. Stavit ćemo nešto. Posvaljam se ženom. Metit ćemo nešto u frižider. Pa poklone koje ćemo dobiti kod Kesića. Ja, divno. Ju, izleteo sam se, idemo tamo. Ju, pa izleteo sam se 100 puta. Tako da, ne pusti me malo da ja malo freestylingujem. Tako da, danas ćemo u Sotsko Riders and the Star Sheriff ćemo da budemo. Sada radimo, idemo. Idemo se, ti ja, bićemo ko pujda, kao pas pujda u ovo malo duše. Okreći ću ja tebi oko vrata, da ako se izgubiš, da znaju gde da te dostave. Ja sam mlađo. Idemo na kraj sveta. Kako je za, kako kaže, ja sam pujdo. Ja sam pujdo za malo ljeba i za koru ljeba i malo vode. Ni za koru ljeba. Da, ako nešto čuvaću, a kad mi prekipi ujedem, gdje što napisat, nikoga neće uzeti. Nikoga neće uzeti. Dok li ide ovo, da Beograd dalje, ne ide dalje. Da. Zato što ide do kraja sveta, a možda i do Tuzle. Do kraja sveta, a možda i do Beograda. Možda i dalje do Tuzle. Ne, ovdje je obrnuto. Znači, prosto kako da vam kažem, voz iz ovo malo duše je išao dalje od voza u 21. veku u Srbiji između glavnog grada i drugog najvećeg grada. A, dobro, što? Jebi ga tako. Jebi ga Beograd je na važnost. Evo, ženje kaže, možete si ići s voza u Pazovi na kavu. Ne možemo ići 200 na sat. Ne možemo ići 200 luč, čovječe, nema taj ne vidi Pazovu. Nema. Taj ne vidi Zovu, pa taj samo Belgrade, New Belgrade and New Now. Fight između nove i stare Pazove ne postoji za njega.
Ništa, nema ni malog svemirskog mesta. Ravna linija. Bojka. Tako je. A danas je drugovi moji mladi veseli pjetak. Mm. Pjetak taj dan koji, kako bih rekao, budi nadu u život, vraća veru u ljude. Petak, petak vraća lepotu danu. Pogledaj, kreni se kako je lepo sunčano. Vi kakav ne petak. Mogu, ostati ću tako. Kakav petak, kakav je petak za otići negde? Izašao kod, da li je tko izašao gol na terasu da ga da dočeka petak? Nema nikog golog na terasi, to je onaj student od gore tamo levo. Sa, ja, što ne uči. Se, slušaj pravilo, kad si ide u Beogradu, plaćuje se loto listić u Beogradu. Jel se sjećate da u Beogradu da sve sedmice su iz Beograda? Jao, kako je dobro. Moramo uplatiti jedan listić loto ako budemo vidjeli negde kiosk. A, kad je DKV u pitanju, pogledajte Jutel za Mir i Sarajeva, DKV svira, ovo ne smije biti kraj, oni se raspadaju, akidaju, Jugoslavia se raspada. Svaki da. Put plačem kad to vidim. Jeste, jeste, ne mogu, kako ima? Ne mogu, mene, mene 90-a boli. Mene svako sećanje 90-a boli. Ljudi, mene to toliko povređuje fizički, ja osjećam fizičku bol. Sinjac sam gledao, kad čujem Rambama da je ovo se onaj jingle, isto mi je, te sve mi je teško, razumiješ, ne mogu. Ma ne to, nego kad baš ta 90-a posebno, 90-a, to je taj pokušaj da se, znaš, i dalje traje dobro, a smrdi loše u vazduhu. Pokušaj bio i 92-ge, sa onda ni to ti to nisu 92 je već mlađo, teški pokolj koji treba, to je stop the slaughter, a ovo je prevent the slaughter. Da, da, dobro. Naš razlika je, zato što ovo govoriš iz pozicije, 90-te nastupaš iz pozicije čovjeka koja kaže, ej, ljudi, stigli smo do nečeg dobrog, aj sad to da čuvamo, aj sad to da dalje unapređujemo. Ali, to je svemirski broj. Zato što gledamo ovaj, juče sam gledao na RTS-u, da bio tusta dokumentarac. Svako je pomenuo po jednom, a to je ono godina Ante Markovića. Znaš, svi kažu kao, godinu koji su Kud idioti snimili prvi album, koji u Novom Sadu. Pa ono kao, vidiš, ta neka, znaš, da kaže, između dve posete Novom Sadu i Vojvodini se sve promenilo. Sve promenilo. I kao jednom 90. smo... 90. smo bili, to je bilo to, da snimamo album, da uživamo s našim prijateljima, sve. 91. smo dolazili, koncerti su dalje bili super, sve, ali okolo, sve oko koncerta bilo jezivo. I onda kaže, svirali smo u Pazovi. Da, I kaže, mi sviramo na jedan svet postoji na našem koncertu, puno ljudi, pa kaže, to je malo mesto. Da. Ono, kaže, prepun koncert, puno ljudi, pored Dom kulture, u kom je promocija nekakvih belih orlova. Da. Kaže, tu ste mogli vidjeti svu bizarnost te stvari. Imaš u jednoj sali, imaš bend iz Pule, antifašistički, i ono zove sve naciste. Sviđa, dolazak zla. Srpske naciste. Dolazak su ono zla. Ono, to je to, dolazak zla. Ja sam isto, meni isto pogled na srpsku narodnu obnovu i bele orlove bio grubi presek detinjstva. Ono, to je bilo nešto najgore na svetu. Što se radi juče? Juče mi je bio zanimljiv dan, išao da vidim neki furgon, hoću li ga uzeti ili ne, išao sam tamo pa sam glumio stručnjaka, kucao, gledao okolo, pazio, zgrabio, zaspalo ribotnu, znači išao sam okolo pa sam... Gledao si limenu kutiju? Gledao sam, da, pa to nije limena kutija, to je kutija od lima plus PVC plus, to je bre, furgon za kamion gore koji ide, da. Da. Ima zanimljiv, bila neka laboratorija, valjda NISO ili tako nešto u njemu, jer on je... On ima prozorče za izbacivanje ovih nekih rezultata, ima dva prozora, mala vrata i veliki onaj zadnji zatvaranje. I koliko traži čovjek za to? A soma evra, skupo je jako sve. Jebe, soma evra. Tako da neću, tako ja sam mislio da ćemo se tu organizovati još neko snižavanje cena, pa da ćemo se naći. Juš sam se iznervirala soma evra. Jako, da li, znaš koliko ljubi, preskupo je sve, veruj mi, znači jako je skupo, ali praktično jeste i super je, može da se donese i odnese kad ako ti više ne treba u životu, to je isto dobro. Da. I dobra stvar je što je veliko, ima 12 kvadrata i možeš napraviti dobru šupu. E sad, vaše stvari su cena, koja je presudna stvar, jer je jako skupo. Ma, sad ću da se bacim, da nađem onu limenu garažu. Ajde. Sad ću da se bacim, moje googling skills da uključim to the max. Ajde. Da ti nađem onu garažu u kojoj, znaš šta, garaža u kojoj komšija drži prikolicu. To je tebi treba. Pa treba. Znaš šta garaža? Gde onaj jedan drug što ima prikolicu i što ima kuku, da. Drži tu prikolicu. Jeste, da. I uredno je registru, ja to uredno registru, iako jednogodišnji koriste. Da. Ako i toliko. A skupo je, sad se metal je otišao do obraga, tako da to ne vredi. Gledao sam Brooklyn Nine-Nine, jako volim tu seriju, pa sam ono uzeo i pogledao nekoliko epizoda. Da, ja sam... Ne znam da ste gledali tu seriju, odlične komedije, mislim, ko nije gledao, pogledajte. Ja juče kad sam krenuo, ne sam stao, znači, to što sve čovjek sa svojih 26 prstiju... A, prijatelju, zajedno, nešto sam ja zajedio, ja sam dobio dve velike kanturine od po 30 litara, ogromne. I šta će s njima raditi? Te dve velike kanturine napunio vodom i napio smokvu vode. Jedna smokva mi se primila. Jedan od a koliko spasadnje? Ne, ove sve ćute, ništa, stoje tako žive. Kao štapovi. Kao štapovi žive i nisu se usušili, samo nisu procvetali još. Koliko oni si posadio?
Koliko sam smokao po sadnje? Po jedno 7 komada. A ti tiš moći žiš od smrade kiselosti, ono poludeći. Ja nemam, ja volim miri smoka. Ja kao smrad kiselosti, ti lud čovječ. To je zato što ne živiš sa smokom. Ti, ja sam živio celo detinstvo sa smokom. Ja sam duplo veću smokvu imati nego tu tvoju. Uleteo u smoku kad je lepo. Mi smo imali prvi smokvu, kad smokvu nisu ljudi znali, samo ljudi sa primarije. Nije smelo. Tvoj deda kao golotočan. Moj deda je u dupetu proterao jednu smokvu sa golog otoka. Znači on je taj što je preneo kao u štapu. On je u štapu pored cvilene bube i taj tesline purpurne ploče proterao i smoku. Sedam smoka, koliko to je manje tvoje? Koliko ti kupi placa? Koliko je tvoje placa? Koliko je velika? Ma ogroman je plac. Ili ima, ovaj, kako zove, De stari? Ima više. Ima 2,5 hiljade. Stvarno? Četvrt hektara čovječa. Da, ko je to? Ali brdo. I dobro, to sad baš tako upotrebljivo. To može da izdrži sedam smokava. A može da izdrži s milion smokava. Imaš, pa, imaš deo, ono, da ne hodaš po džemu. Neću pituje staviti, stavljat ću četinare. Sad je sljedeći plan da se stave četinare. Pituje su četinare. E, jesu, ali su malo, brate, grobljanske, ne znam. Meni pituje, ono... Tu su mali čempris. Malo za... Meni... Tu je ti mali čempris. Pa, to ti buk pa... Pituje mi da dođem da zapalim sveću. Ne znam kako ti objasnim. Malo mi, ono, miriše mi na kandilo. Ne miriše ni na šta tu je, majke. Ono, uopšte nema. Ne, misli figurativno sam, misli, druži, da A nema, stvarno, što je najgore čempris miriši, a tu je ne. Šta najlepše miriši? Znaš šta najlepše miriši? Sibirski čempres. Čempres? Kedar, šalim se, sibirski kedar, prelep, znaš kako dobro mi je. Šazan mi je otkriva da moj taksista trenutno pušta The Walls of Lemony by Fairyland. Isti ste švedska, pa nemoj ti, gdje je cece, gdje je Darbomara? E, bre, čoveče. Taksi, Branka ide taksijem do zajedničkog prevoza, pa onda ide na zračenje da postane superheroj. Držimo Branka fige, a Branka će super moć, sad će se vratim. Branka sam možda hoda po fasadi. Znači, ne možda vera šta se re, privloči stvari pogledu. Ove, sam rekla da smo našli usmiljenu Teslinu purpurnu ploču. Ozbiljno. Nadgrobnu. A nadgrobnu, aha. A čovjeka misli da Kesić nije smešan da mu samo mi možemo pomoći. Koliko budemo mogli, mi ćemo. Da, mi ćemo, da. Gledajte, to će biti. Mi ćemo dati to što možemo od sebe. Daćemo nekih 120% naših srca na terenu. Ovaj ostaćemo dupe na terenu što juče sam ovaj što se uzeo brodski pod, brodski pod. Did you bite brodski pod? Danas znaš da mi je uleteo mi majstor i rekao: "Ej, može mi to sutra da idemo da uradimo." Hopo i sad su majstori otišli tamo da rade. Ti zavidim. A znaš kako mi je krivo što ja nisam tamo? Sad je danas jedan dan kad nisam nema da idem tamo. Oni otišli tamo da. Meni punarđija možda sutra dođe. A ja sam sutra imam snimanje prvog servisa. Nadam se da majka i Ana tamo su u inspekciji, ja mislim da će to da bude dobro. Znam moj keve gori, ja sam sto put gori, meni žao malo ljudi. Žao mi ih malo, što će ih nadgledati moj keva nejavno. Ja sam Ti si bolji čovjek. Ja sam čovjek dogovor. Ne treba to da neka budeš stroga majka, to je. Stroga majka je jednako dobro završen posao. Tako da ovaj materijal tu, ali super što oni inače rade na krovu neke crkve, pa danas ne može se raditi petak. A majka radi na krovu. A nešto ne mogu da radim. Sam razumio, danas ne mogu da radi ali petak, a nešto nije osveštano, pa ne mogu da rade. I onda ga se tu prohvala jako. Hvala sujeveri ona. Hvala sujeveri, da. Ovaj ne znam, ja dale meni ako se desi da mi se izbije bunar za to za vikend. Je. Koliko će biti sreće. Ovi su nešto upali u speed kao da će poštetati 2 minuta rasa tamo, znači onda menjamo onu hidroizolaciju. Kao ako je ovako, može sad izginu od danas do nedelje i urede sve. Jo, lepote, je super. Joj, lepote proroka. A onda, juče sam bio juče, vi sam u štampari i spremam ovu knjigu, Know How the Book. E, priče ne malo više o tome. Mogu da uradim tople ljudske priče s tobom, da pričaš o tvoj knjizi. Može, nema problema. Ja kao mlad, young aspiring writer with his not first book, jedno stvarno je da čekam to izvijek. Kad sam ponovo, čekam se najviše ovdje, kad sam ponovo vidio ilustracije na gomili. Pa naravno. Ta knjiga je pola ilustracije. Dobro. I tako može tvoja knjiga se čita. I on, pa ko bi to, mislim, izražu bez da gledaš nešto smešno. I onda sam, bilo mi, znaš što je bilo, kad sam seo sa prelamačem u štampariju koja će biti štampano, seo sam sa čovekom i onda kao ključio, onda kad je on otvorio in dizajn i poubacivo stvari, i kad se nešto krenem da pričam, kaže, pa ti kao ti znaš ovo, znaš, i kažem, pa znam, ali sam po kao, neću, sad ću da ispadnem pametno neka, prvi put u životu drugu, i da se ne pravim ništa. Delegiraj posao. Neću da kažem, znam onako, neću da kažem, ono, ako baš treba, mogu i ja, jer neću da
da, da bude ono mogu ja da. I ovaj nisam to sam pomislio kao neću da se pravim pametni. Neću se pravim pametniji nego što je pametno. Ostavi dizajnera da radi svoj posao. A drugo najluđe bilo kad je on to otvori. Sad kad sedimo znači kao sedimo izdavač prelamač I ja I sad pita izdavač kao na primjer može se kao može izdavač prelamač I domaći izdavač. Jel može kao ovo da se skocka na duplericu? Ja pogledamo obojica stranu I kažemo može. Razumeš? I onda mi se on sjetio kako mi se vratio onaj onaj 10 godina nekorišćeni osjećaj da ovaj kad vidiš vidiš ono otvoriš InDesign vidiš masu teksta vidiš razbacane slike sa strane koje treba sve u glavi ti je već gotovo od, od silnog ono zna, znaš koliko teksta može iako kao izgleda da si kao kao pa mi smo već tekstom popunili tri strane a ne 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 znaš ti ne. Kad to razbiju kolone kad se uradi prored kad se, to ti je tri strane sa slikama tako iako to tako sad ne izgleda u japanski kanister od 20 litara mm-hmm. znaš I onda mi je bilo nevjerovatno kako mi se kako sam se vratio u taj ono mod ono uređivanje I prelamanja za jedan sekund pogleda na ekran ono, to... Ha, zato što si dugo godina Da, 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 to je. I onda I bukvalno misliš da kao to sto, to više nikad zaboravio sam to. Nisam zaboravio, čovječe, sve I kad I te komande I prečice, sve te gluposti I kako gde šta stoji. Sve livade one reke. Da. Ono govorio za potrebe. Srećan je čovjek koji dugo ne pali in dizajn, al dobro, ovaj pošto. Što? Ja više volim da se sve radi u Photoshopu, onda sam srećniji. Da. Ali ovaj šta sam ti što ja kasti? I onda posle sam gledao, da sam dobar imaš na ima na RTS planeti, a ima na RTS ovom kanalu na, na YouTube-u. Dokumentarni serijal Beograd pod okupacijom 44. Nemoj zezi. Dobro, pogledao sam prve dve. A, na RTS-u? I bukvalno izašla treća dok sam gledao, ali onda sam gledao Tustu. Navratio sam na, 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 ovaj, na RTS-u. Gledao sam Tustu, da, da, da. Da, ja, I šta misliš o dokumentarcu Tusta? Pa mislim da pa meni je malo razvučen nekako, znaš, mislim da... Ja moram da priznam. Ali sam gledao jako davno, pa sad ne mogu da, da kažem, ono, ne, kad je pre, gledao sam ga prošle godine. Sad, pa da. Ove, ja kad je išao na TV u prvi put. Ja moram kažem da to nije dobar dokumentarac. Pa moguće teška nije. Srca. Da, meni bi razvučen. Srca, znači, taj, ta, to, tako sam ja prije dokumentarac. Mislim, to jesno ima jako sentimentalnu vrednost, svi se raspilaju, znači, ima te stvari koje, koje ne možeš da, ovaj, kako se zove, da, da, da neka, kao drago mi je to, ima, ima dobrog arhivskog materijala, ima toga, ima tih snimaka njega pred krajem, ima sve to, to ali koncept, ceo, ceo, kako je poslagano, znači ono naglasak na nebitnom na uštrb bitnog a to je da, znači, da. Toliko ima I ne znaš ni sam znaš mislim prvo taj film je 90% nije Tust nego taj film je 90% kud idioti da. A onda ima onda, a Tust je samo onom tužnom patetičnom delu na kraju onom opraštanju od njega da, on je bolestan I sad kao tu ljudi koji I, I nekako stvarno je le, tehnički lep, lepo je snimljen lepo je kamera odlična fotografija odlična montaža to sve ali ono kao scenarij I uopšte gdje šta je film teo da kaže to je mnogo, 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 mnogo bolje da se kaže za mnogo manje vremena I ovaj, kako se zove to je nekako moj utisak da bi stvarno mi je onako 6.5/10 I to bukvalno sve samo za tehničke na ti si ga za prvi put gledao pa le, ja sam, ja, što je najluđe, ja sam gledao gomilu materijala dok je, dok je ovaj, kako da. Se zove dok je trebao da izađe I, I onda je rekao kao ja imam jako velik problem ja sam snimio ne znam 12 sati materijala da, da, da. A je bi ga, znaš, on Springsteen snimi 64 pesme za album, pa izda 12. Znači, ono, budite jako nekritični. Kada snimite puno materijala, pa vam se čini da je sve, da sve jednako vredno I bitno, dajte paru odmornih očiju da to gledam. Pa da, moguće da taj patetični deo mogu biti nogiran I onda bi sve bilo okej. Okay. Ma sve znaš, ono, mi bile stvarno, I, I šta je s tim, ono, beskorisnim scenama, šta će ti pokrivalice, šta će ti pokrivalice ako već sam kuburiš sa vremenom imaš previše materijala, da, šta će da. Ti sekund pokrivalice, napravi ono, action packed, ono. Da. Tako da, ali znaš, ono, ne znam, ne znam da li sam, dobro, ja sam stvarno nenormalni fan kod idiota, koji o tome sve ja stvarno nisam ništa novo saznao iz... No, verujem, saznao si taj deo, ja taj period 90-ih ne znaš, ja njihove lične osjećaje I šta su oni, kako im izgleda život. Nažalost, znam, pošto... To je zabavno. Nažalost, znam, zato što... Ali ta priča za, za, ne, ne, za svirku rumi, kažem, to ti je nova. Kažem, mene je zanimalo to, pa sam, znaš, kažem, nisam ja mera za šta je, za, za prosječnog I za čak I umerenog fana kod idiota, ali dokumentacija je prepuno. Govorimo filmsku priču, govorimo filmski deo. Govorimo, da, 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 to, to ti kažem. Da. Onda, žanrovski. Meni je nekako žao, znaš, to su ti dokumentarci koji su mogli biti podcast su žali Bože. Ne. Razumeš? Daj mi malo vizualnog dokumentarca, znaš. Ne. To je ono, to, to, to je. I onda kada, to jest, ne, ne, da, ne, da, daj mi vizual, nesim, ne da daj mi vizual, nego uklopi bolje naraciju sa onim što vidimo, da to bude ne. Prava, da to, da to ima tu filmičnu vrednost, razumeš? Ne. Ovo je gomila super kadrova, dobro snimio, sve kažem, tehnička, kamera, ovaj, kako se zove, on sve super, samo što nekako, ne znam. Kažem ti, razvučeno, rasplinuto I, I, I fali ono, tuf, fali, fali fokus I zakucavanje. Da, da.
muškarci su lakše povređeni, a preživeli su tako što su pili vodu koja je kapala sa stalaktita. Alarm! Alarm! Sa Mlađom i Daškom. To, okay. To sam ja pomislio, mlađe se priča da u Karlovcu ima onako, ono kao vijadukt i preskupo skretanje da se ode u dva restorana. Nije za sad tako izgleda da se tu završava put. A, okay, okay, sve a zapravo nije to ideja, to će biti deo budućeg Fruškogorskog koridora. Okay. To će biti, tu će biti nastavljanje, pa niko stvarno, ja mi za toliko, niko nije ludo. Mislim, to čak i najbehatije naprednjak ne bi radio. Plus ti restorani nisu ništa naročito. Ma naravno, pa zato ti kažem. Samo taj tu komad, te putne infrastrukture, košta 8 miliona evra. Tako da teško da bi 8 miliona evra do restorana Dunavska terasa i onog poredka Da. Ono što jako lepo izgleda hrana golo govno. Ono. Mm-hmm. On je preslatki restoran što unutra je super hrana, levom nogom zbuđeno. Mm, da. Ove, da, to će biti i rade, ajde, da sad ne budemo ovaj tamo tunel što kopaju kroz ispod venca tunel. Da. Stvarno rade kad god prođem u onom punom. Mislim, vidi se da rade. A i plus je baza ta radnička gde su radnici stacionirani, odakle rade one tu iznad početka tunela, tu će sad da kopaju, već napravljeni su oni, kako smo rekli se to zove, ono ječanje brda sa strane, oni šipovi, oni neki, nije bre, nego zaboravio sam. Ove, i tačno možda vidiš kuda će da se spaju ti putevi, gde će ići taj, što će da se spoji Beograd, Zagreb, put i tamo dalje sa Mačvom, će se spojiti sa putem Novi Sad, to jest Beograd, Novi Sad, Budimpešta. Da vidimo šta kažu mladi. Vidite, evo, tražite ljudi šupu. Ima, kaže, jedno 698 nas, ima jedno u Odžacima za 350 rastavljena. Pa ima jedno u Smederevu, mala, ko nova, 500 evra. 350 u Odžacima, koja je veličina? Ne znam, daj kontakt čovječe. Daj kontakt za te tri. Daj za Chimneys. For the chimneys, ako je 350, to je prava cijena za mene. Sveđan Dragović izjavio da za vreme drugog svjetskog rata u Srbiji prodata najviše bioskopskih karata u Evropi i to ne po glavi stanovnika. Kako to? Znači, šta čekamo? Šta čekamo novi... Ne moguće mi da je u Beogradu prodate više u bioskopskih ulaznica nego u Parizu okupiranom. Ono. Kako to moguće? Da, ne moguće. Pa Beograd je više isliju. Mislim, pogotovo što gledam sad ovu, znači prva 41-42 su bili ono baš, ono, na šta se liče Beogradu, zatrpan smećem i ono, prvo što je bio zad bombardovan. Onda kad to kao raščistili, to bi bilo 43. Dok su raščistili, ono nije se odnosilo smeće, nije bilo ni kamiona i ničega. To bi mislim bilo onako, ali bilo jako smešno što jeste Nedićeva uprava i ovi, kako se zove, okupatori su stalno pokušali da fingiraju normalno život. To je potpuno nevjerojatno koliko su oni. I to me užasno podsjetilo na vrijeme u kojem živimo sada. Znači, to vrijeme opšte opisane, da je onako to ludaštvo, sve novine koje su izlazile su bilo opterećeni nekim glamuroznim i lagačkim temama. Tipa, ljudi vide da nema ničega, oni napišu vest u novom vremenu, novo vreme, ne znam, uspjesi Nemačke na istočnom frontu i otvara se najsavremenija bolnica u Evropi u Beogradu. Da. Znaš, kao u okupiranom Beogradu su nacisti baš rešili da naprave najmoderniju bolnicu u Evropi, tako neke gluposti. Ono. Onako, bolno očigledno. Zato vreme ti visi ljudi. Paralelno ljudi guraju peć. Ne, visi ti na ulicama obešeni, ono kao rodoljubi. Znaš. Upravo putujem na posao vršačkim vozom iz Pančeva za Beograd. Zabole mi penis za gužve po Beogradu, long live banatski, so, kod zove, krenuo, da. E pa kad bi mi bili normalna zemlja, mislim. Bilo bi super, bravo. Kad bi bili normalna zemlja, tačno više, ono kao ljudi gdje, zemlju koju ljudi masovno koriste železnicu je, jel, ne na način na koji koriste u Indiji. Pri tome zemlju koji ljudi bez entuzijazma koriste železnicu. Meni dalje, ja se meni dalje ložem svaki put kad sednem u taj voz, zašto kao čisto je, brzo je i zaista radi ono što piše na konzervu. To je taj osjećaj kraj sankcija. Zaista radi ono što piše na omotu. To je osjećaj kraj sankcija. Kad kaže kao, ići za 36 minuta u Beogradu, stvarno za 36 minuta u Beogradu, da si upoznamo kao, ili moguće da neko na položaju jednom nije slagao? Da. I to je tako da će da... Eto. A garaža je 350 evra, nema slika i veličina. Evo, ima ovaj, kako se zove, telefon i ime prodavca. Hvala, sad ću zapisati mi da je ne obrišem. Da ti ne kažem ovaj naglas, da bi Stojana ljudi zvali, jer ima to ime pogodno za zabavljanje telefonom. Ne mogu, zna se da čovjek koji zove Stojan ne treba javno da kaže svoj telefon, nikada ovaj. Jarane, mlađo od libanskog kedra se prave ekskluzivni garderoberi koji još dugo godina puštaju taj svoj ekstra miris što je prirodna zaštita od moljeca i ostali buba i za konfekciji bogate gospode. Da, siguran sam to radi Lebanon dobro. Lebanon cedar. Jo, limanski kedar. Limanski kedar, najbolji kedar. Mladine, hoćemo li prošlo sata? A nego šta ćemo? Šta to ćemo? Dan.
20. maj, 140. dan godine, ovaj, ako se ne varam, a jeste 20. svibanj, pa sam htio da ti kažem, dragi Milinoviću, 20. svibanj. 20. maj je jedan najlepši datum. Da sam te 22. maj rođena na taj strepa. Dale, kako lepo izgleda Fruška Gora sad. Ja sad znam ideo. Kako lepo izgleda Fruška Gora skoro svaki dan. Najlepše nešto na svijetu. Obožavam. Ja sam rekao, jučerašnji dan kad bi mogao da ga temperaturno i ovako s vremenskim prilikama zarobim. Ja bih jučerašnjim. Zarobim. Ono nije bilo normalno koliko je lepo. Priroda najlepše, najbujnije, najprocvetalija. A bilo je ljudnjikavo juče malo? Gdje je bilo nikao? Ne mislim da, nego taj trenutak kad sam bio, ja sam bio negdje oko 3, recimo 4. Pa je 3-4 stepene samo, juče bilo 22, ja bih gledam 23. Kako je bilo? Mora bude 25-6. Idealno, vetrić tek onako Šarlija, što bi rekli da, vetrić Šarlija, tek i onako prelepo sve, čuju se insekti, lagano i ptičice koje proizvode neke tako zvuke, i sve onako priroda je srećna što je prošla zima. Priroda izgleda kao da je, izgleda kao da neko prestaje tuče posle godina. Ja sam prvi put što je bilo 2 godine zima, je trajalo. Popio sok od zove i razmišljam o tome kako lepo izgleda zapravo ovaj šipak kad procveta. Nisam nikad razmišljao o cvetu šipka dok se ne pojavi ono. Kada siđeš sa Mišeloka i pustiti prvi pogled na Frušku Goru, ono Bukovac je tamo, znači da, to ti je prva lepota. A onda drugo kad zamakneš iza Reset ćoška i vidiš ono na duž Paragova ka pravoj Fruškoj Gori, mm-hmm. onoj gde su one sad u maju, ta gustina zelenila, to je bukvalno, bože, ono kako misliš kao, tako bi skočili. Zašto ovo mora da nije? Zašto ovo nije cele godine? Pre, da, zašto bilo bi cele na, godine. Pa dobro. 325. počinje. Istorija, nisi rekao gde ćeš najluđu noć na Fruškoj Gori? Najluđu noć da idem, recimo, možda što ne. Pa, pominio sam ovaj Mačvu, pa sam mislio možda da odemo neko lepo mesto u Mačvi. Da li Bogatić, da li Siromašnić. Klenje, kako se zove. Da li ono tamo kad ideš kroz Mačvu, Zabosnu. Tu ima finih gastarbajterskih ovaj. Čekaj, kad pa nema čega se pređe reka, kad se Sava u Srijemu. Onda kreće mu Mačva. Počinje čvama. Mačvama, da. 325. godine počinje istorijom. U današnjem izniku počeo je sa radom Nikejski sabor, prvi vaseljanski sabor u istoriji hrišćanstva. Here are Satan prayer, Tarantinesian creed. Znaš ti kako to izgledalo? To Nikejska vera, naravno, postulati Nikejske vere su doneti tada. Da. 1347. rimski narodni tribun Cola di Rienzo proglasio je Rimsku republiku, protjerši vlastelac grada. Njegov lik inspirisao je Richarda Wagnera za Rienzo. Mm-hmm. Rienzo je bio prisiljen naredne godine, naravno, da napuste Rim i ostigli s vojskom. Yes, they did. 1498. 1349. Na državnom saboru u Skoplju donet je Dušanov zakon. Yeah! Oni su utvrđena opšta načela uređenja srpske države. Jako važan dokument u istoriji feudalne države srpske. To je naša magna karta nelibertadu. No, da, jeste. Znaš, na taj moment da je ako svako malo, ako se napravi neko zanimljivo, stvarno zanimljivo kod tog zakonika jeste da je kažnjavao i ove, kako se zove, kažnjavao i vlastelu. Pa, to je kao ograničenje. Postoje magna karta je prvo jelo ograničenje samovolje vlasti nad ono stanovništvom. Ovo je isto to. Do duše je vrlo škrto i jelo. Ono. Potrebno se poravna 17 planeta, ne bili ono, vlastela mogla da, nije onaki, bio belgijski ustav, ali je korak u pravom pravcu, vidite kako, plus da. Svaki pisani zakon zemlje na koji se može pozvati ono, država i društvo u regulisanju odnosa između ljudi je korak napred u odnosu na neko običajno lupetanje. Ako vlastelin ubije kmeta, da plati ne znam koliko. Ako kmet ubije vlastelina... Da mu se odseče sve do lakata. Ne, ovako. Nos da mu se ureže i brada da mu se osmudi. A nos da mu se ureže znači da mu se odseče. Sveče nos. Sve što štrači iz lica da se poravlja. 1498. portugalski moreplovac Vasco da Gama stigao u luku Kalikat na jugozapadu Indije. Kalikat je Kalkuta, pretpostavljam. Otkrivši novi morski put oko rta Dobre Nade. Ja mislim da... ne znam da li je to Kalkuta. Kalikat, Kalkuta, meni tako zvuči. Black Hole of Kalkata. 1520. u Vražoj gori kod Korenice. Inače, grad začina, tako je bio poznat. Poginuo hrvatski bani biskup Petar Berislavić. Mm-hmm. To je bio Frajca Turcima. Gora. To je bio Frajca sa Turcima, je li tako? Da. 1570. Abraham Ortelius napravio prvi moderni atlas. Teatrum Orbis Terrarum. Mm-hmm. Izrak je dobar.
570 Atlas sa ovim svojim dosta je onako ok, pazi, ovo je dobro, Južna Amerika je izlupeta, ovo je stari svet, Afrika, a, Evropa I Azija, u Australiji uopšte nema, naravno, jako slatko, I što je, zamislio da, je ovaj, da su ovi ledene površine jedno 20 puta veće nego što jesu. Dobro, jako je dobro, sveće. Što ono, umjesto, tamo da je Australija, nema tu sve, tamo sve Antarktika, jako slatko. Ove, ovo mi se sviđa. Ajde. Ugarska jakobinska urota. Mm-hmm. 1795. Vođa, iste, Ignjat Martinović smaknut je na krvavom polju u Pešti. Mm-hmm. Jako mi se sviđa ugarska jakobinska urota. Mm-hmm. Jer sam ja, je stari jakobinac u duši. 1861. Kentucky se proglasio neutralnim u američkom građanskom ratu. On se pristup proglasio fried chicken. Tako, bre, neutral sam bio ubiđen to južnjačka država bila. 1867. Britanska kraljica Viktorija položila Londonu kamen temeljac za Royal Albert Hall. Yeah. Bio nekad? Nisam bio, bio sam, znam gdje. Sprašao pored njega? Da, bio sam na ovoj metro stanici. Spavno je stepen. Ide za, pa vidi, nisam, još nisam dovoljno dobar za Royal Albert Hall, ali još malo da vežbam im oći. 1873. Levi Strauss I Jacob Davis patentirali traperice. Prve farke, prve rifle, što bi rekli bosanci. Rifle prve. Prve rifle. Levis napravio prve rifle. Da, da. Levis ti je napravio prve rifle. Šta je radio? On je uzelo onom platnom, malo ojačo s drikerim, onim mitnama. Jako, jako platno. Na kukovima da snijete, cepa. Uzudne nima. I za kako nećete se vi kauboji više moji odcijepati, sad ću ja vam uzeti I nabio nitne pravi na pantalone. I kaže, ovo je držat, ovo je držat. Kako, koliko ste dobre pantalone? To su najbolje stvari. Nema, nema, znači to je najbolja stvar na svijetu I najpraktičnije. Sad sam te kraj mislio o tome da jebate hrvatski I srpski prevod tih, ono su dva različite zanimanja. Za Srbe su to seljački, to je farmerska garderoba, a za Hrvate za ove lovce koje postavljaju zamke. Traperice. Traperice. A čak, što su seljačka band? Farmerice, farmerke. Mi kažemo farmerice, farmerke. Farmer seljak. Pa farmer, znači, da. Mi smo to vidjeli kao seljačku radnu garderobu, a Hrvati su to vidjeli kao garderobu ovih lovaca koji postavljaju zamke. Pa patike I tenisice, mislim, ne, nije. Pa dobro, patike, patike, ne znam, tenisice su obuće za tenis. Dok dobro, patike, sve patike za tenis. Pa da, nije mi kao ovo, da je neko odlučio da budu traperske, a neko seljačke. 1875. Predstavnici 17 država su potpisali konvenciju o metru, kojim je osnovana institucija za koordiniranje međunarodne metrologije, ne metro, nego metrologije, I razvoj metarskog sistema, to je metričkog sistema. Metar je, kako smo rekli, metar je... originalni metar je na šipka iridijuma ili platine koji se nalazi u Međunarodnom muzeju SI sistema, je li tako, tako u, gde smo rekli da garant negdje u Švajcarskoj. Ne znam da se čuva, ali da, metar. 100 cm. Kasnije izredena 101 jedinica koji se zove 109 ili santi metar. 1882. U Beču potpisan ugovor o trojnom savjezu Nemačke, Austro-Ugarske I Italije. Pa onda 1902. Američke trupe napustili su Kubu nakon što su u toj zemlji uspostavljena republikanska vlast. Prvi predsjednik publike bio je Estrada Palma. Palma da. Estrada. Kod nas je da. Estrada Palma I dalje sve. A u Jagodini I okolini sigurno. 1917. Krvska deklaracija. U deklaraciji su autorizovani predstavnici Srba, Hrvata I Slovenaca složili da na bazi samoopredjeljenja naroda, demokratskim principima, osnovi zajedničko jedinstveno slobodnu nezavisnu državu koja bi bila ustavna demokratska I parlamentarna monarhija s dinastijom Karađorđevića na čelu. U toj unitarističkoj ideji Srbi, Hrvati I Slovenci smatrali su se kao jedno od naroda, tako da se nadalje priznavala samo ravnopravnost njihovih imena, znaka, pisama I vera, dok su na ostale narodi I narodnosti u budućoj zajednici nije ni mislilo. Narodi su bili Srbi, Hrvati Slovenci I svi oni koji s njima žive. Da. Odnosno samo Srbi, Hrvati, Slovenci su nosioci suvereniteta I imaju pravo na samoopredeljenje do izdvajanja iz ove monarhije. 1922. Najmanje 90 ljudi je poginulo kada se britanski brod Egipat potonuo nakon sudara u gustoj magli sa francuskim brodom Sena. Brod je nosio I zlato I srebro u vrednosti od 1.000.000 funti. Čovječe. Ne znam da li su ih pronašli. 1925. Završen šahovski turnir u Baden-Badenu, Nemačka pobedom Nemačka. Aha, u Nemačkoj pobjedom Aleksandra Aljehina u Nemačkoj Baden-Baden. 27. Potpisivanje mirovnog sporazuma u Džedi s krajem Ibn Saudom Velika Britanija priznala nezavisnost Saudijske Arabije. Saudijska Arabija je jedna od svakako najzlijih država na svetu. Jedna odvratna autokratska teokratija u kojoj vlast ima kraljevska porodica već vekovima, gde jednostavno ono, vlada ultraširijetsko pravilo. Saudijska Arabija je vjerojatno nešto najbliže islamskoj državi koja nije ovaj
zaživjela na svu sreću. Ali ovo je Saudijska najbliže Sjedinjenim Američkim Državama. Arabije, politički savezak Sjedinjenih Američkih Država, ali svakako najdalje od ljudskih prava, što mislim ako se ne računa Severna Koreja sa svojim potpuno uvrnutim jedinstvenim, ono ovo je vjerovatno država, ovo je najveća teokratija na svijetu, Saudijska Arabija. Iako ne računamo Vatikan 1927 u 740 Lindbergh uzletao avion iz Njujorka prema Parizu prvi put pretavši Atlantski ocean 41. Italija drugog svjetskog rata anektirala Boku Kotorsku sa delom Dubrovačkog Kotara I nazvala je pokrajina Kataro Di Kataro mm-hmm. 1941. Počela bitka za Krit 56. Amerikanci izvršili Rekli smo bitka u Kritu, najveći desant padobranski ikada u istoriji. Da, bitka. Je li tako? Da. Učestvo, znaš da Max Schmeling, bokser, učestvo je da se povredio, da posle nije bio. On je bio falšir mjegir. Mm-hmm. I učestvo je u ovoj desantu na Krit I teško povređen je bio demobilizam. Da, čekaj, u stvari Mark Garden je veći desant ili nije, mislim da je manji. Manji desant je bio da Krit, ja mislim najveći. Po broju... Dve, da, da tu nešto bačio najviše. Mogu se da je Mark Garden prebacio. Kasnije. Ali bačio 5000 padobranaca tu. Za pričaš o Kritu ili... Da, o Kritu. Market Garden je više. Više, Garden, da, sigurno. Ako 5000, sigurno Market Garden je veće. No, 56. Amerikanci izvršili prvu eksploziju hidrogenske bombe, bačene iz aviona iznad atola Bikinija. 1980. U Quebec na referendumu nezavisnosti od Kanade 60% birača glasalo je protiv odcepljenja. Da, 85. When Father's Away on Business Emira Kusturica svoju zlatnu palmu na 3 sata. Ljubavnik na službenom putu, otac u krevetu. Apsolutno, remek delo. Skupština Srbije donala odluku o raspisivanju zajma za privredni preporod Srbije 89. Kakva prevara, majko moje. Zajska vlada 95. uspostavila karantin u regionu pogođenu smrtonosnim ebola virusom. Kad smo kod zanimljivih virusa iz Afrike, nova pandemija monkeypox I sve da majmunske boginje stižu. Da. A otkrivene prve izolovane prošle nedelje dva slučaja u bolnici u Londonu, onda odatle u Montrealu, onda odatle u Portugalu. A kako se leče? Šta je? Nije, nisu strašne, ali će biti opet, to će biti sljedeća velika epidemija. Mm-hmm. Fore što su to pre toga, to je bila onako teška fusnota u udžbenicima iz imunologije. Mm-hmm. Otkriva se još 58. Fore što nikog ne bi imao da smo svi vakcinisani protiv variole, a nismo mm-hmm. jer se davno protiv nje ne vakciniše jer je iskorenjena. A monkeypox nije iskorenjena, sad se vratio I udario na zapad, kažem ti, raširio se po... dve, tri nelje inkubacije ne vredi biti u izolaciji s obzirom na relativno laku kliničku sliku I naravno od kao I svega može isto se rikne ali u principu bolest koja ima lakšu kliničku sliku pa da, ali to je next big thing I neko juče već okače pošto se čulo sinoć prvi put stigle vesti do nas da ima da se spremimo neko okače sliku Jovan Jeremić je rekao majmunske boginje ovdje odavno vladaju 1999. Vazdušni napad na NATO u Beogradu razrušene bolnice, poginulo 3 pacijenta I nekoliko osvećenih ambasadorskih rezidencija. Ne znam je to onaj... Ne znam da je to tad. Ne znam je to ono kad je, mislim da je Bežanijska kosa oštećena. Da sam to lupio ili sam pobrkao sa... Jer sam pobrkao s banjicom. 2000. Na donatorskoj konferenciji za Bosnu I Hercegovinu održano u središtu EU u Briselu skupljeno 850 miliona dolara za obnovu te bivše Jugoslovenske republike nakon trogodišnjeg rata ukupno je prikupljeno 5,1 milijarda dolara. Pa onda iste godine Tajvan inaugurisao predsjednika Chen Shui-biana, što je prvi put u kineskoj istoriji da demokratski izabran opozicioni lider polaže zakletvu kao lider države. 2002. Istočni Timor zvanično proglasio nezavisnost, pa je onda bivši pilot Jugoslovenske narodne armije Emir Šišić osuđen u Rimu na doživotnu robiju zbog pogibije petorice diplomata helikoptera Europske zajednice 92. Ne znam šta da mislim o tome. Zašto taj čovjek jeste, on je nedvosmisleno je vidi, on je rekao da je sledio naređenje koje mu je izdato. S druge strane, od Nürnberga pa na ovom poslediti naređenje nije opravdanje kada ti traže da uradiš nešto nehumano. A pošto je bilo van svaki sumnje potvrđeno da je on imao kao vizualni kontakt sa letelicom koje je gađao I da je vidio da se radi o civilnom, kako se zove, helikopteru, onda je ovi su rekli da je to. Ja ne znam što je bilo, ali ja nešto ipak mislim da je Demir Šišić, mislim da on, to je ipak pušteni zatvor, da se na to pobrkao s nečim. Sad ćemo da proverimo. Pa mislim, ovoj helikopter je prijavljeno letu u zoni ratnih dejstava, mislim, to sad... Pa ne prijavljeno letu, ali ovi su mi rekli,
ovo su tvrdili da on mogu da vidi da se radi o letelici koja nije naoružana, koja je ono, da, da, da. Koja vozi, koja je bila jasno označena diplomatskim ovim simbolima pregovarački, eto, pošto on, tu je on pogodio helikoptere u kojima su bili ono mirovne misije, razumiješ, da, da, da. I neki diplomati su bili. 2004. A, prenečio kaznu na 15 godina zatvora, što kasnije potvrdio i kasacioni sud u Rimu. Da, znači, mislim da je on oslobođen. On je oslobođen, da, da, da. Pripadnici Božje vojske otpor u Gandiji masakrirali više 40 stanovnika jednog sela na sjeveru zemlje. Pet osoba poginulo, 45 povrijeđeno sudaru putničkog tehničkog teretnog voza jugozapadno od Moskve 2014. Jesi li gledao film Zafranovića okupacija u 26 lika? Ne, nisam gledao. Šteta, veoma dobar film. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Sjajni Oasis u 8 sati 2 minuta i još sjajni Dale I mlađa sa vama u isto to vreme. Glede mesta uživo kod Galeba, zašto diskriminišete nas u Banđiju prvoborce? Nama je teže, više vas volimo jer ne radimo na klik, nego idemo u poštu, čekamo red, a povrh svega kreativni smo jer smišljamo svrhu uplate. Ovdje su Patreonđe bile povlašćenije zato što su bili lakši za kontaktirati. Da. Ja bih tako da. To je bio problem. Stvarno je ono mali taj prostor u kom će da bude publika, tako da nismo imali ideju kako da javimo i ovako se na jedno mesto prijavilo 10 ljudi. Da. I bilo stvarno bilo najpoštenije moguće ko pre devojci samo nju upada bila varijanta. Jer i sve se rešilo za manje od sat vremena. Zato što jebiga. Biće još prilike, a ovaj dopašće se to nama pa ćemo vjerojatno praktikovati više. Gledao sam linke koje proputom sve zemlje na svetu kaže da su Brunei najgori pa tri mjesta prazno što se tiče neljudskih prava i ljudskih neprava. E, stigle bombe u Novi Sad, jesi vidio, osvanulo je jutra, osnovne škole ne idu, prijavljeno je u bolnicama, u Bačkoj Palanci prijavljamo, konačno je Vojvodina prisajedinjena u lažno bombaškom jedinstvu. Samo bolnice ili svuda? U Novom Sadu su bile, u Novom Sadu znam da je Petozor Marković, mi tamo drugarici mali idu u školu, pa nije išao jutros, prva dva časa barem, pa onda neko je rekao da su prijavili da bombe u dečijem selu. To je takozvani šaraj malo. Da, da, jeba, stvarno. A mislim, da najluđe je što, kako da kažem, ja ne mogu da kažem da čovjek koji javi da prijavi bombu u dečijem selu manje ili više pokvaren od čovjeka koji prijavi bombu u školi ili bilo koji drugi, zašto bombe nema pa nema. Razumeš, kao nije zaista postavio. A jednostavno to je samo uzrokovanje bilo kakvog ovaj. Mislim, što je najluđe, mi svi do jednog znamo da to je jedna od onih stvari gde bi recimo, mišljeno, Amerika bi donela da se to dešava u nekoj praktičnoj državi. Amerika bi rekla, ok, menjamo ono i donosimo specijalni zakon po kom ono ne obaziramo se više na ove gluposti, razumeš kao? Ne možemo, nemoguće je neko ima toliko eksploziva da ga podmeti na 357 mjesta odjednom u zemlji, mislim, to nije, da smo zaratili s najvećom svjetskom silom koja ga ima, ono, ko putera, pa ne bi moglo. Tako da bi već, svaka druga država bi posle tri dana, nijedna država ozbiljna ne bi dopustila da je na ovu foru zajebavaju nedelju dana. Ne. Nego bi bilo bomba, ne, nije bomba i zdravo, no, da spustimo slušalice. Mislim, ja znam da ono kao postoje protokole, to sve, ali ovo je stvarno glupiranje, mislim, stvarno je glupiranje. Jebem sunce, to je kao da kažeš ono, ne znam, mislim, da izmisliš da lavina, to je isto kao da kažeš lavina je. Mislim, stvarno, ono, možda postoji neka teoretska šansa da lavina, ono, padne sa ne znam odakle, ali ne, zbog toga nećemo ispak ništa menjati u životu. Znači analogni ljudi su vam gori od digitalnih, dobro, a evo još jednom kaže, čekaj, čuješ jednu tužnu priču o čovjeku koji je opet bio predmet diskriminacije programera. Ljudi vide samo platurinu od koje možeš na more, na planinu, plaćaš kredit za kuću bez da jedeš paštetu, niko ne vidi 10 godina puta do toga. Kaže, oni ne rade posao koji vole, ja radim posao koji volim za dobre pare, ali radio sam ga i pre za loše pare i mnogo manje para nego danas, u vrijeme kad niko nije hteo, jer je tu danas dobra lova. Krivo mi je, kao stigmatizacija korisnika kanabisa, ali rent o tome drugi put. I nije Čemer Hall, stvarno mi je neprijatno kad te svi gledaju kao da uzimaš lovu nizašta. Počet ću da lažem kad me pitaju šta radim ili koliko zarađujem. Pa da ste fora, nije fora što pristojnom čoveku, a ti to verovatno jesi, čim osjećaš ovaj stid, neprijatno je da ima kad okolo ljudi nema. Pa da, to je jednostavno. To je Halid Bešlić rekao. Ovo ti je stvari najveći čemer hvala od svih. Ti sad kroz ovu priču kako te ljudi gledaju popreko jer imaš, ispričao kako si u stvari dobar čovjek jer ti je teško što imaš dok drugi nemaju. I to je, mislim, ne može se poreći da se usled, ono,
uformirala se ta IT-ovska klasa kod nas, ali što je najluđe od svega. Nemojte ljudi da se osjećate loše zato što je došao vaš trenutak. Ne, nego budite, ne, nego što bi rekao Jello Biafra, return the favor. Sad kada je situacija u kojoj vi imate, pa rade, ponašajte se kao, nažalost, premalo. To je mali problem sa IT sektorom što uključuje veliki broj ljudi bez socijalnih veština. I ljudi koji je jako teško. I onda ih treba vući za rukav da učine nešto dobro s tim parama. Onda vi koji ste, kako kažem, vi koji ste malo, jel, već po prirodi manje frikovi, a više jel, everyday people, utičite na svoje IT kolege da se ponašaju malo ljudski, da ne budu bahati. Budite manje arogantni. Da ne budu bahati. Da. Malo više uplaćite to jest, te sve neke. Budite malo ono, onaj lik što... Znaš, ono kao, jednostavno, budite malo, kako da kažem, malo budite nekorisniji nego manje štetni po okolinu. Znaš, kao manje maltretirajte dostavljače, manje, znaš, tako neke stvari, pa će se jednostavno ovaj, i stav sredine prema vama promijeniti. To je tako. Da. A u principu, ono, gde god vidiš, ako si već u situaciji da imaš više od sredine u kojoj se nalaziš, gledaj da što više vratiš u tu sredinu. Jebi ga, gledaj da utičeš na ispravljanje nejednakosti koje se stvorilo. Pa, da. Ma, da je, ali, znaš, ljudi koji imaju oko moralne dileme, ovog tipa su ljudi... Ja apelujem da ljudi koji imaju da malo ovima koji, znaš, ovi ti nju manje pipu. Ne možeš ti. Nije da ne možeš. Možeš. Misliš kao da ćeš ovdje, ćeš mu nabaciti, to si stide. Možeš. I te kako možeš, veruj mi. Znači kada mu ono kao ti ljudi imaju one u koje imaju ni svoje neke uzore. Kad im neko tih uzora kaže malo ono ej, kao pa to bi bilo da. A ima stvarno vredi to, veruj mi, vredi. Niko nije ono nepopravljiv. Mislim jeste, ali ti nepopravljivi su baš dobro inače. Pravo si im ima. Vredi, ovaj vredi kultivisati ljude, znaš ono. Ja bih ga, ono, nađite se. Ovaj siromašni bez para, nek ti preda malo socijalnih veština, a ti njemu malo prede para. I nek bude sve u redu. On. Pa to znači da treba da ide kod njega na časove socijalnih veština. Bude simbioza, znaš, kao. Da. I nije sve samo dođe mi kupim. Nešto, znaš, kao, neka stvar jednostavno mora i organski da se stekne, ono, razumeš. Ali fora je tome što, kad pogledaš se ta klasa, ono, uslovno rečeno, bogatih ljudi, ti ljudi nisu zapravo bogati, ti su samo bogati u siromašnoj zemlji. O tome se radi. Ti ljudi, što je čovjek rekao, on je već stekao zavidne poglede, jer što rekao je da ide na more, i zimovanje i plaća kredit za stan, a nije gladan. Znači, to je već nenormalno da, ali, standard je nizak. Čekaj, stani, taj čovjek nema zamak iza sebe, pa da to kaže. Možda će imati za sljedećih 100 godina. Ti ljudi nisu bogati, oni su samo manje siromašni u ovoj zemlji. To što on može, to nije bogatstvo, to je normalan život. Ali u zemlji nenormalnog života je to predmet zavisni. I zbog toga jednostavno... Kažem ti ljudi, ta većina, pričali smo o tome 100 puta, ta većina našeg izvikanog IT sektora nisu nikakvi bogataši, to su jednostavno ljudi, to su shit jobs u IT sektoru što oni rade. Razumeš? Ma nisu shit jobs. Pa jesu, kako ne. Dobro, nisu. Jesu, ono... to su, za IT sektor su to uglavnom, to su outsourcovani poslovi iz, za ono kao velike tech kompanije. Dobro, dok se rađe 2.500 evra mesečno, to je dobra plata za naše prije. E, pa to ti kažem. To je plata za hrvatske prilike. Ali u globalu gledano, mislim, mi nemamo baš puno, kako se to zove, kada ima to neki izraz, tih neki premium workplaces u IT-u, koji su ono kao, znaš, da kažeš, za to se ipak mora, ono, i čak i kad su čak i centri IT industrije, kao što je Novi Sad, uglavnom ima te poslove koji bi ti upoređio, znaš, ono, isto ste rudari IT industrije. Dobro, jeste, ali taj čovjek će kupiti Rio Mare po štetu. Ili što bi rekla moja drugarica, što bi rekla moja drugarica, kaže, muvo me tip, ovaj, kako se zove, ali sa punih usta mi pričao kako on ne znam šta, a evo kaže, aj smiri se vredlo, ono kao ti ne odlučuješ čak ni u boji dugmeta, samo ti kažeš da je promeniš. Smiri se, molim te, kao budi malo stavi se u perspektivu. Socijalne veštine fale njima, znaš, sad ne znam ni da li to sad stereotip, svima njima fale socijalne veštine. Svima, ali ono. Mislim, ljudi koji su se jako puno družili sa kompjuterom, a manje sa ljudima, verovatno su... Pa tu dođemo do paradoksa. One koji se manje družio s ljudima, a više s kompjuterom, nema socijalnih veština, ali je stoga naučio više kompjuterašenja, pa zato bogatiji. I onda dođemo do paradoksa da što si bogatiji, imaš manje socijalnih veština. Mm-hmm. Jer se tako se išlo do bogatstva. Da vidimo kome su rođendani. Mm-hmm. Danas su rođendani. A da, kaže, evo, ja radim za Britance. Moja plata je britanska beda, a srpska super plata. To je to. 1734. Anton Janša, slovenački slikar i dvorski pčelar Marije Terezije. Ja me zezaš da imamo, da ćemo danas pčelar. Da naučimo o dvorskom pčelaru. Da, dvorski pčelar Marije Terezije, to je bio jako važan. Dvorski pčelar ti bio... Ja sećam kad su promenili... Ja sećam kad su promenili Skojevsku Berislava Berića. Mm-hmm. Kad je drugar popizde rekao, šta je to, ko je taj, šta sad, šta diraju Skojevsku, jebo ih, to je neki kraljev ginekolog. Popizdeli. Ko je bio taj, to je bio neki kraljev ginekolog. A eto, Anton Janša je bio dvorski pčelar.
pčelar. Pa vjerojatno bio zadužen za snabdevanje dvora ovi, medom. Pčelar i medar su najvažnije. Mlekar i pčelar su dva najvažnija pa za, da bi te da bi mleko na dvoru. Honore de Balzac. Mm-hmm, njegov književnik i dramatik. Njegov, ta slika njegova. Volim jako. Porbet obožavam ga. Mm. To je košulji na karnere. Mm. Kao... Profesor Okultis. Profesor Okultis mm. u košulji gotik rockera. Jeste, jeste, jeste. Mihail Glinka, skladatelj 1804. John Stuart Mill. 6. Tako je, engleski filozof i politički ekonomista. Alfred Domet, engleski pesnik, prvi imao signal da drugi nisu. Gde god stane, oko njega se masa okupljala, ne znam sa mobilnim telefonima Ej, u 19. veku. Jao, 1819. Charles Dadan, ovo je jedin pčelar za koga sam ja čuo. Dadanove košnice. Čuvene Dadanove košnice. Dadan i Ladanblat. Da, to su dve. To smo ga učili iz mičkog zajebavanja. Da, da, telefona. Dadan i Ladanblat. Kad kaže, da vam kažem, ja sam papagaja ubio. Slušao sam pre neki dan opet. Da, da, da. Kaže, papagaja više nema, ja sam papagaja ubio. I ubio sam ga I da vam kažem, nije mi žao. 1800. Napada mi decu. Da, na malog, skače mi na malog. Da, da. Znate, ja čim vidim mog malog, on skoče mi na malog I... Da mali seljački forest. Ali presmešno. Dobre, dobre, dobre. Presmešno. Dobre, podržavam. Presmešno gušim se od smeha. No? Yes, William Fargo, pionir američkih špeditera. Meni I dalje kad ono kad traži ove Ali kad ne, kad ne, ne, ne sa studentkinjama tražim izdajem dvosoban stan na Banovom brdu kad igra ono onog u crnca studenta koji je. To je. Ne, meni ovo kad ima papagaja dvoglavog. To je džbur na koma. Ubio sam samo jednu glavu. I onda to je stvarno malo I grozno izgleda. Kaže, ovaj čovjek, ja sam teo da ga uzmem, znate, ja imam fotokopirnicu, pa sam teo da imam malo nešto. Kaže, kopirnicu, e, možete meni da vi iskopirate ovog što je ostao živ, pa da onda, ovi kao, pa ne znam ili to može. Što buš kreće god da ga nervira? Ma da, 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 da. Iskopirate ovog što je ostao živ, pa da ponovim imam celog papagaja. Ovi kao, pa ne znam, ajde, možete doneti da probamo. Pa misliš, što mu to kažeš? Meni ipak ono, kad on kao taj džambulun na koma, ili već kako se zove, kada zove Grkinju koja hoće da izne da uzme. To je Inception. Grkinjama izdajem, tražim dvosobne stane na Bane Brda. To je Inception. A ova se javlja sa jako lošim srpskim. Da, da. I onda kreće. I on nekaj govori, on to važi, govori, u životu. Da, u životu. To znači važi. Važi, da, da, u životu. 1822. Frederik Pasif, Lančanj. I mi smo stalno to govorili kad se dogovorimo da ovdje da, u životu. 1830. Hektor Malot, francuski pjesnik, Radoslav Lopašić, hrvatski akademik. Če, gdje stigo, koja godina? Do Livke, 1880. E, Aleksandar Livka, prvi trans dance organizator dešavanja. Žem, ste, on je bio valjda, vlasnik bioskopa. Prvi vlasnik putujućeg bioskopa. Putujućeg bioskopa, da. A kasnije ovaj, čuvena diskoteka u Subotici. Lev Vladislav Sikovac. Znaš, nisam nikad bio, a sećam se da su stalno odlazili mladi. Ja bio. Kaže, idemo ali nisam bio u diskoteci, bio sam tamo gde je, na spomen mesto diskoteke. Da, da, da. 1881. Rođen Vladislav Sikorski, general Poljski. Mm-hmm. Sigrid Undeset. Fejšo prvi od Iraka. Fejšo prvi, da. Pa onda James Stewart, 1908. Da, Moshe Dayan. Moshe Dayan, izraelski vojsko, da je imao povijest preko oka. Da, da, da. Ove, taj je, boga mi, bio ozbiljno vojskovođe. Da, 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 da. Krešo Golik, TV režisir I filmski, pa je onda 44. Rođen Rocker Cocker. Čekaj, 1921. Olga Ivanović, glumica, ona je igrala majku u pozorištu u kući. A Rocker Cocker, ovaj... Joe Cocker, Joe Cocker, rođen 44. Gospodja, sad bi ti pročitao. Američka muzičarka I glumica. Pa da, Sherlyn Sarkisian. I onda gledamo one jermenska abeceda, nešto najgenijalnije. Da, da, nemaš pročitati. Najgenijalnije. Šer, drugarica Šer. Prepoznate kao Šer. Drugarica Šer, to je neverovatno. Znači, ta žena je, ona ima hitinski omotač kožni oko sebe. Znači, od miliona dolara. Od miliona dolara. Ne vidi se da je stada stada. 968. Rođena Milica Milša. 68. godine. Raduj se srpska publiko. Da, da. Damir Džumhur, teniser, 1992. A znamo... Džumhur ide u sve! Džumhur ide u sve! Umre je naši dan. Sveti Ivan Nepomuk, katolički svetac. Ako se ne varam, on je, Sveti Ivan Nepomuk je svetac zaštitnik grada Zrenjanina. Ispravite me ako grešim. Nepomuk. Da, I ne popij. Zato što da, super, da. Ne, vode ne pije. Vode ne pije. 1506. Umro Kristofor Kolumbo. Umro na svom posljednjem putovanju u Ameriku, je li tako? Da, 1622. Osman II. Sultan. Mm-hmm. 1834. Marie-Joseph de Lafayette, francuski general. Markiz od Lafayette, po njemu se zove glavni grad države Indiana, jer su Francuzi poslali pomoć američkim ustanicima. Mm-hmm. 1851. Stanko Vraz, hrvatski knjaževnik. Franjo Jukić,
Franjevac, književnik i prosvetitelj. Đuro Salaj, 58. Đuro Salaj, umro i ovaj Josip Jelačić, 59. 1800. Ja sam 59. Tu ja nemam. Pa je umro Rudolf Cipot, pisac. Pa umro Ferdinand Hodler. Pa je umro Venustiano Carranza, predsjednik Meksika. Jak si Đuro Salaj umro 58. E, dve drugi, Steven Jay Gould, genijalni. E, on je preminuo 2000. Paleontolog, evo sam biolog i istoričar nauke. Mm-hmm. Steven Jay Gould stvarno je bio onako baš ono naučnička gromada. 2013. Umro je, je li to on klavijaturista? Ovaj... Ray Manzarek. Da, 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 Dorsa, Dorsa je li tako, da. Dveri, grupa I Dveri. Orgujaš, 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 mm-hmm. orgujaš. 2019. Niki Lauda. To napustio nas neki. Zvučna bašta. Zvučna bašta. Ja, nismo gledali poruke odavno. Ja sad... Čoveč, e, prva greda već postavljena. Gallery is on. Prva da greda, gledaj bruku. Prva greda, gledaj bruku. Prva, prva greda, gledaj bruku. Radnici će danas tuku. Kaže ovako, ovo, ja ne radim neki specijalni posao, ali imam slobodan vikend. Čak I o tome sanja pola Srbije. Da, jebote. Da, da, baš to, baš to. Da, ne, imam slobodan vikend. Umjesto 10 tim buildinga godišnje mogli bi da poprave škole po pripizdinom. Jer su I oni počeli takvim školama. Evo, na primjer. Da. Nije loša ideja. Ovej, e, pa kaže, ovej, bukvalno se prijateljstva raspadaju, jer se u jednom trenutku, ček samo, jer se u jednom, e, bukvalno se prijateljstva raspadaju, jer se u jednom trenutku ti nađeš u IT, a drugar mota kablove u liru. Da, da, da. Frizirke, dok mi je išla crkla mašinica, pa ovej, e, ona samo viknula bamba I pobegla napolje. Ove, pa sad ćemo moći sad nastaviti da radi makazama, pošto ima I makaze, ili samo zna da radi s mašinicom. Koliko daš ko tupija, sve se svodi na uplatite Patreon. Da, to su baš... Ali bukvalno mi palo njeno pamet, stvarno. Sve mislim da je o ovome, u IT sektoru, da bukvalno, stvarno mi to nije palo na pamet. E, da, Boš... ma, dobro, pa nismo neko jednostavno čovjek pogrešno. Neko čuje što hoće. Da, neko je čuo pogrešno. Znači. Bukvalno, uopšte, mi sad nisam da čistim plemeniti nego što jesam. Da, da, da. Smo ograničeno plemeni čovjek, ali... Al ne, da. Dobro, ovo nije bilo. To u svakom slučaju niko od nas to nije ni pomislio, ali stvarno neko jeste. Ali neko možda jeste I taj napisao poruku. Da. I to je... Ove, mogu li doći kao gost posmatrač na snimanje prvog servisa igrom slučaja sam u subotu u Novom Sadu pa bi volao a nije ne snima se ove nelje snima se ove nelje dođi može dođi. Pa evo dođi ja poslaćemo ti sad reda su na poru odgovorit ćemo ti ja poru pošalji meni njegov broj telefona hoćeš ili da mu počne sam u deo dođi pa može ove, to, to je lakše da. Grunge na metal pjetak mlađi hoćeš li bati na da ja tebe pitam I gde je metal pjetak pa, ne ima metal pjetka danas metal pjetak ćete. Ajde više bre, danas je grunge pjetak danas je grunge I punk pjetak slušat ćemo Opa. I ovaj, spremio sam da, na ovu stvar Delimanosa, to ćemo da slušamo Delimanosa. Nemoj traje minuta 40. Nije, ni 3 minuta prikamo. Branša? Nije branša, nova pesma. A nova, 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 nisam slušao, ni ti ja nismo čuli. Znači ja sam je downloadovao sa maila sa kog sam je dobio I čeka da je pustimo. Tako da ovo će biti to teški novitet. Idemo dalje, teški je ispovesti ljudi koji su ušli u cash. Ja dok nisam imao pare, bio sam društveno aktivan. Imao sam NGO koji se bavio humanitarnim radom. Sad kada sam napokon počeo da zarađujem više od 1000 evra, sad me zabole. Menjajte vlast ako vam je loš. Ko sjebe. Ove, preprodukt firme sam ne, radio... Da, da, to je bilo ne Rambo Medeusova, kao problemi. Da, da, da. Od, kad imaš platu od 200 evra, kad imaš od 500 I kad imaš preko 1000. I to, preprodukt firme sam radio outsource. Bolje, ovo u početku menjaš projekte na 6 mjeseci do godine, sad već 2 godine radim na jednom proizvodu s istom ekipom I to je dobro, malo se vežeš za to što praviš kad neko kaže da nešto ne valja, primaš I lično. Dok sam radio outsource, bolo me kurac. Ove, pa imaš to kod njih, to kod Marksa, znaš, to, ta stepen je tuđenje svega I radnika od radnika, I radnika od proizvoda I ovoga radnika od drugog, ti svi, to sve ima veze. Jako znači, inače, to su, mislim, kao kaže, primjena stare marksističke misli na novo doba. Ima šta je to, otuđenje proizvođača od proizvode jeste pravi neku vrstu psihološkog problema čovjeku. Mm-hmm. To je sindrom ove pokretne trake. Da ti zapravo ne vidiš šta praviš, a ovaj nekako te frustrirate. Ne, zapravo te na duže vrijeme frustrira. Pa znaš da smo primetili zašto imaš u ovom kao u svetu digitalnih usluga I proizvoda, sad opet odjednom su užasno popularni alati, hobi, ti neki najprostiji, nešto da čovjek fizički ima, znaš, čovjek vidi, kako bi rekao, fizičke plodove svoga rada, jer se ljudi užele toga, znaš, kada praviš jebiga, kada praviš, kad si content creator ili kad praviš algoritme ili prodaješ ono, edove na netu, to malo, posle nekog vremena, znaš, utisak da ništa nisi uradio. Jer ljudi su malo hardwired
da hoće da, da vide fizički, da vide fizičku da. Manifestaciju svog rada, znaš. Pa dobro, to je u redu. Pogledaš kad se iskenješ, pogledaš, jebi ga, razumeš? Ja ne znam, ima neko da ne pogleda. Da. Znači, ono, kad, kad ti se desi da ga pločneš onako dobro da odne, znaš da ima kad, kad, kad izbaciš bombu, a ona bude dubinska pa ode, ode van vidokruga. Da. Reci kako ti malo teško. Malo ti nije to to. Pa, kao da. Da ti neko u, u kino dogli dođe. Da, nije mi, ja volim to. Pa, nije mi taj, baš, baš što se u, to, u tom slučaju. Pš, kad dođe torpedo. Ma, idi bre. Pogledaš on kao jupak gde je. To bi kod da sam dao tricu bez koske. A, misliš? Ja sam malo osjeć. Frustriran onda, ja volim da vidim ovaj. Da. Volim da vidim rezultate. O, crno ti sunce poljubim. Kaže ovako, koliko mi drago što Olimpijakos juče izgubio, nisam se toliko radovo od da neko pukne u basketu kako su smrdljivi Lakersi ostali bez play-offa. Tako da kriminalcima iz Crvene zvezde ostali su bez planirane proslave nedelje. Da li si ti vidio juče snimak? Ja sam juče vidio najtužniji snimak u istoriji navijaštva. A šta je to bilo juče? Grupa zvezdinih navijača na nekom Pitzgaueru sa sve prikolicom ide kroz Beograd na naravno napred je belom farbom napisano Z i na vratima je napisano belom farbom Z oni idu i viču Crvena zvezda Olimpijakos a svi izgledaju kao retardirani al majke mi pa znači imaš manje imaš od njih 10 na transporteru svi su nadrkani, svi su kao opasni, ali samo što ih recimo 7 ih izgleda kao da im fali hromozom ili ima viška, ne tačno. Znači onda ono, i onda to tako izgleda nekako ono, ne znam kako ti kažem, ono, znači, to tako izgleda tragikomično. Da, to je strašno tužno. To je zapravo point. Oni idu i uznemiravaju grad svojim vojnim vozilom, idu trube i viču, crvena zvezda, olimpija, znači, baš, baš mi je bilo nekako, Ko, i, mi, I ono što smo učin pričali, kao, jebote, gde je tu žitak? Da, gde, da. Ti ideš, ti, ne, ne, na, na, ne, jer oni smo uzvikljeni životinje. Ušao si u šumu sa uspavanim životinjama da ih gađaš bazukom. Ne. I onda si izlaziš i nosiš ono i vičeš, ja sam nešto lovio. Mislim, da, pa eto, šta da ti kažem, ljudi postave svoje životne ciljeve i nisko i onda ih lako ispune i uživaju u tome. Ti to obraćaš mlađi, a on juče vozio tog Pinsgavera. Nemojte da lažete, to nije istina. To nije prvo, delimanci su nešto sasvim drugo. Prvo, to delimanci su stare škole. Oni sve rešavaju pesnicama. Tako, u dupe. U dupe. Naravno. U dobro podmeznanim pesnicama. Ja, ove, će li biti bar Pearl Jam-a? Će biti od jedna majke bomba u duhu današnjeg dana. Ove, kreće, sad ćemo pogledati vremenske prilike, nemojte to zaboravimo. Istina što da, kaže Dale, preko 10 godina radio u IT-u samo neko piličarenje za zapadnu Evropu, sve ti sažvakano kao majmano, pa ti samo složi puzlu, ovdje u Njemačkoj daleko više odgovornosti, ali drugačiji posao skroz, a ista branša. Ove, dobro, to vam je bilo neophodno da bi krenuli pa da bi došli sad u ovo sad sam se setio pesme moje bivše devojke od Borisa Bizetića to je najveći užas koji sam ikad čuo I video moram da posvetite cijel jedan segment može biti specijalna ekipa mi, mi smo jednom to mi smo uradili pe, ne, mi smo te već smo vam to jednom uradili ljudi, mi smo te pesme puštali, samo da znate I moje bivše devojke, I oni njegove kao partizani I oni, mislim, nije o njegovih pesama ono. Slušaj ovo Jedno od IT firmi u ovom sadu koja je imala preko 1000 zaposlenih, sad je pala na oko 200. Verovatno priča da je Apex, ajde, čini mi se. O tome niko ni reči. Bila je vrlo zla firma. Sindikat je bio zabranjen ugovorom. Kartel je bio 2000 do 2015. Zaposleni nije mogao da promeni firmu. Danas zaposlene mlade kolege imaju 500 do 1000 evra plate. U stvari, napriču YouTube kanal da se ljudi ispovede o svojoj karijeri u IT-u. Malo da vidite. Naravno, naravno. Pa mislim, ne, nije, mislim, ne cveti ruže tu samo. Mislim, nije to samo. Ima tu svega. I ono, ali pričam opet, I kad se počinje taj posao, mislim, sigurno na početku bojiš piksele, pa nešto radiš. Mislim, ko što na početku bilo kakvog drugog posla, radiš najniži posao tu, pa onda na kraju završiš u Nemačkoj I radiš neki bolji, kreativniji posao, ali ta osnova neka, mislim, nažalost, mora se uradi, mislim, u svakom drugom poslu. Nije to samo kod ono, IT-evaca, mislim, I kad kreneš da radiš bilo koji drugi posao, krenut ćeš najverovatno. Ja sam električar. Nisi visoko obrazovan I ne znam šta završio. Ja sam električar koji programira za svoju dušu. Eto, pa da. Nema većih zadovoljstva ako nešto napraviš svojim rukama. Jebe se meni za moje copy-paste radove I lookup u Excelu. Dobro, lepo je kad legne plata od toga I nisam u rudniku, ali baš je nekako malohavo. I onda čovjek lepo kupi Parkside alat u Lidlu I napravi za 1000 napravi za 10 dinara nešto mogu kupiti Lidl za 1000 dinara. Nije da, to je prelepo. Znam, prelepo, osjećaj, meni najljepši na svijetu. Kažem, super je, super. Ja volim te stvari da radim I ja ću to na sebi napraviti, ja ću to I te. Jeste, kaže, masa poslova je napravo užasno repetitivno I u IT-u. Samo se promijenio alat umjesto trake ekran, ali assembly line, apsolutno. Tako je. Ove, molim te sad mlađe da nam za kraj ako može Cannibal Corpse buried in the backyard. Pustit ću vam entombed. Tako je. To ćete dobiti. Ćemo da vidimo kako vreme nas. Vremenske prilike. Prije očekuje.
Ej, samo da vam kažem, lep dan, lepo vreme, lep vikend, aj kurac slušamo Dalimanos. Ne, hoćemo tako. Pa da. Nova stvar. Super. Yeah, new thing. Nova, nova. Uživajte. Damn! E, ko sam ja? Piše hum, a piše I mile. Alarm sa mlađom I Daškom. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Dobra noć, stvar od Delimana sa Hitičina, ovaj, želja u 8.34, a mi otvaramo Boga mi odlično. Novine da vidimo vaši, vaši dobro pesma. Ja bi, hoću kažem da drug Duka nikad bolje ništa nije otpeva od ovoga. I dobro. Da je sad bolje peva nego ikada I ja bi, da sam producent, sam još malo pojačao vokal. Ti pojačao. Ako, ako sluša neko nadležnik, ovaj vokal vredi još malo istaći jer je stvarno ovaj... Pa definitivno su snimili odlično, odlično, odlična pjesma. A ovaj pominjanje 1944. Je pretnja nestašicama, švercom I inflacijom. Šta vas onda Vučić treba da nam poruči? Kaže Nova, jedini magazin u kojem možete pročitati nešto što, osim onoga da nam je teče ovaj mledi mleko. Dobar, Mate se borio, pokušavao je da ospliva do obale, prijatelji tragično stradalnog Splićanina otkrili nove šokantne dalje. Odakle sad to odjednom? Ne znam. Znači, odakle sad to odjednom? Desi, bar mi nemamo pojma da li bio u vodi, ništa ne znamo. Sad odjednom, ono, prijatelj borio se, pokušava doći do obale. Mislim, de, šta ste vi do sad, ono, gde su bile te, ono, izjave do sada? Na šta, kuda je sve išla istraga zbog, zbog ovo, kako sad znate da se bori? I gde ste vi bili tada, ono? Da. Pojavili se svaki bombaši I imitatori. Pa pošto je država golo govno, koja ničemu ne služi, a pogotovo država Srbija, onda ove, jednostavno, naravno se pojavili imitatori bombaši. Ovo je sad već Znaš, ovo je kao, ja mislim da ovo, ovo ti je onaj primjer jednostavno ono, raskoraka između države I, I sram, države koja je ono sada, veze jebavajte, sad, sad je već ono pala, ono, jebi magre dok su mu kopita u blatu. Ja. Evo, jednostavno, evo I u novo imamo intervju sa ovaj, ateistima u oči hiljito koncerta u Barutani. Aha. Ateisti će svirati u Barutani I to će biti ono... Ne sam gledao radile to na N1. Nisam. To je, ta, to, to je intervju. Da, da, da. Da. Ovaj, šta još imam, ne, ne mogu mi će... A kako? Ja ne mogu, znači, ono, meni, meni se serio toga što imamo ista redakcija, ista redakcija. Ovaj Kenija o tome o neetičkom izveštaju kao bože kao ajmo za etičko izveštavanje I onda oni su ti koji etički ne izveštavaju ono. Tako mislim, šta, šta imaš o šta imaš o nestanku mislim izvinite stvarno li šta ima o nestanku smrti jednog mladića četvrti dan šest strana šta šta je su na šta su, su gotali vanzemaljci ne, ne jel ono se... bio špijun na CIA jel ne mislim jel ne, kao šta zašto Zašto četvrti dan šest strana? Zašto novine kače fotografije tela koje je provelo nekoliko mjeseci u vodi? Pa zato što treba da se kupi da bi ljudi gledali u tragediju. Smešno ljudi... što ovom gostu u Vučićevom ovaj grb se bi izlakao da ima klovnosku frizuru. Ja, ne ima klovnosku frizuru, nego ima la, neku socko lav frizuru iz, ti kaže kao cirkus. Iz, iz dečijeg, ne, iz dečijeg pozori. Kao, kao, pozorišta, kao, kao kada pozori. Doktor Flic I Mitra Bruno Langira u ranjem ranjem kod je devet. Jeste, jeste, ima I kapicu. Da. Pa pogledaj, pa kako pa, smešno. Jako je smešno stalo. Odlično, da, odlično. Da, grb iza izgleda kao... Da, da končno nešto smešno vezano za Vučića, da on to nije hvala. Jo, e, moram, ti, moram da iskažem jedan moj strah vezan za Vučića, ali to ćemo ga čujemo dve pesme. Mm-hmm. Čini mi se da nam, da nam sledi jako težak period. Ne brinite, bit će hrani svega, ovaj, objasnit ćemo šta, moguće, moguće da čak I gore od onog što je Vučić predskazao, a ovaj, objasnit ćemo čemu se radi. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm! Ova pesma zapravo zaboravili su snime kraj. Pa, fenomenalna pesma koju su zaboravili da snime da, kraj I ona, može, ona zapravo traje za uvek. Za uvek, da, da, nema znači, mlađe da ostaje u kraju. Nema je kraj. Mlađe će napraviti, napravit će kraj, orezat će, što bi se reklo. Da. Moram da priznam da sam naivno mislio da jedan događaj može da produkuje ograničen broj vesti. Međutim, juče je bilo posebno o vrsti majice, o nestaloj patike, o nestalom telefonu, o izgubljenom prijatelju, o ucveljenoj bivšoj, potresenom oproštenju na fejsu, mogućim novim svjedocima, misi, izjavi Plenkovića, ko zna čega sve ne. Da, apsolutno je, ali prvo da vam kažem, kod ovih stvari, znači, fenomenalno je to, fenomenalno u smislu fenomenološki za, za istraživanje. Imaš, te, imaš kao kulturu masovnih vesti u kojoj jednostavno stvari koje su da bi se nešto jel, da bi nešto bila vest mora da pogađa što veći broj ljudi, pa sad obično da, neko je pravilo da 98% vesti čine stvari od globalnog značaja ili bar nacionalnog značaja kao tipa velike vesti koje se tiču velikog broja ljudi. E onda meni u, toj, u tom I takvom svetu odjednom se napravi nešto kako bih to rekao, kao da bi da ne bi jel ta repetitivnost I to stalno, a zna se da je imperativ svih naših novina, ono, strah I, I ovaj, kako se zove, i bes,
Znači, dve emocije koje trebaju ti izazovu svi savremeni mediji su strah i bes, strah i bes. Moraš nositi besa na nekog, da imaš pritom pogrešno usmeren taj bes i, i ovaj, kako se zove, drugo je, drugo je strah, stalno, stalno usran ako može. Ne. Onda, ovaj, na to sve ide neki, što meni potpuno fenomenalno, od tih tako velikih svetskih vesti tog, tog ono, uleti po jedna tako neka, se sjećaš da je jedan ceo dan bila vest da je, na, vest da je u Nišu, devojčica pogođena vazdušnom puškom u, u ruku. Da, da, da. To je bilo, znaš, ili kao nema pojma, u Smederevu je vozač usmrtio pešak. Znaš, to, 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 to mi super, taj njih, to njihovo pravilo, kada ono kao, u sredu, ono, bit ćete gladni, počeo rat, ono, šiptari nas mrze, Hrvati nas čekaju na penal, Srbije, uleti taj neki onda gnjave, tako neprirodno mnogo o nekoj lokalnoj temi. Uvijek mi je to bilo fascinantno. A onda, kad dobio ovu, kad dobio ovu neku, kako bi to nazvao, znači nestanak ovog momka od nove godine, to, to mi je nekako mimo svih pravila, zadnji nivo, zadnji ovaj put je bilo ovaj nivo te neke i nekrofile i svega ostalog je bila ona ubijena pevačica. Pa da. A s tim što ono, ono je murder, ono je kao ono je ubistvo koje je... Da, nije isto i mislim, naš, onom ubistvu je, mislim, je i na, na krilima tog ubistva, kako bi rekao, je i predsjednik pokušavao na momente da, da, da biće, inkasira. Misliš da neće, ti misliš da je Vučić završio sve što mi kaže o, poene, o Mateju? Da kaže, političke poene, tako da, da to nemoj zaboraviti da rekao, i, a kad ja dođem, ako sad pobedimo, da ću... Mi ćemo, mi moramo, moramo još jedno... Pa serija o ubistvu pevačice postoji, čuti, još jedno, misliš da Vučić neće još jednom uzeti tog čovjeka u očiš, on sigurno. Sigurno, ali naš nešto će biti negdje će onda bude ono naš neki faktor mira i stabilnosti ono, u regionu. Ono što je grozno jeste da on razume kao eksploatišu magičnu privlačnost tragedije da, i da eksploatišu zato što ljudi vole da gledaju saobraćajne nesreće, ljudi vole da gledaju tvoje to je grozno, to je jezivo, to je neetički, a oni to jednostavno rade. I to im prodaje novine. Mene nervira već, to, to, meni, to prodaje... ja, ja, znam, ja tačno znam. Ja mislim da je neetički staviti malog sveca da bi se kupila novina, pa oni će to ipak uraditi. Kako bi ti rekao, to je... Znaš, ono, to, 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 meni je to tržišno, to, to, pa, to mi je neetički, mislim, meni je no, kao tipak, znaš, nije mi neetički, nije mi neetički. Da. U smislu da ono kao, možda mi je jadno, seti ali... Seti se Blica, ok, nije tako, ali seti se Blica, seti se pogibi dečaka i fotografije dečaka. To je bila tačka kada je kada su, mislim, novine počele ali mi mlađo to već imamo kao, a ja to je bilo pred 10 godina, ti i ja smo tek počeli da radimo postoji protokol uvek ide ovako, meni je nevjerojatno što se borba protiv senzacionalizma je sastavni deo senzacionalizma kapiraš? Kao što kriza kapitalizma sastavni deo kapitalizma ne. Bukvalno imaš sve novine meni je najbolje što najveće nekrofilske lešinarske novine u sred svojeg lešinarenja i jedenja leša imaju moment, molim vas, nemojmo jesti leš. Da, da. Mislim kakvi su to ljudi. Mislim mi apelujemo da se stvarno zadrži neki nivo i onda mi i onda ti znaš da večito, znači to je već sve je ružno reći i malo grubo, ali ti znaš da postoji jedan protokol u redakcijama koji kao poginulo ili ubilo se dete, ubio se mlad čovjek, ne znam pojma. Imate ispred kuće slikajte. Znači, koga ste bili? Imaš, ako možete da uvatite majku tragičan, kako plaće, tragičan, to nam treba. Tragičan, nejasan, nesrećan slučaj, to je ovo. Ne znamo šta je. Onda imamo poreč nasilja ubijena žena i imamo mlad čovjek ili mlada osoba izvršila samoubistvo. Uvek ide ovako. Bam, desilo se. Onda nenormalno pumpanje. Znači, ok, postoji možda interesovanje javnosti, ali ono sigurno nije toliko. To je isto kao i isto, ja, ovo je veštački stvorena, ovaj, veštački stvorena fama. Ljudi stvarno ne zanima ono, o, ovo u toj meri. Kapiraš, ali, ali kad je, ali kad je, ali kad regi, da, regionalna je vest. Ma dobro, brate, mili, ali vidi se, znaš, ovo, ovo to nije, pre, znači, ovo je ono artificial tako demand. Je, tako je, bud. Artificial demand. Pumpano je. Kako je bilo? Navučeš ljudi dolaze na neko mesto jer je tu dobra pekara. I onda, jedan dan samo umjesto toga se otvori poljoprivredna apoteka. I ti nastaviš da gnjaviš i gledaš jebio, kažeš, dobro, nećemo ući 100% ljudi da navučem da dolaze da ovdje svaki dan kupuju semenke, trave, lopate i, i, i herbicide. Ali bilo bi dobro da oni koji su ovdje dolazili na burek, jedno 65% ostane da svaki dan kupuje proizvode poljoprivredne apoteke, razumiješ? Tako i ovo, navučiš ljudi na nešto i to radi sve novine, navučiš na jednu priču i onda kao, pošto nemam više te priče, imam neku novu priču koja nema veze s prvom pričom, ali bi bilo dobro da nastavim da prodajem svoje novine i onda to bude jednostavno tako, a sad zna se veći procedura, evo kažem ti, u zadnjih 3-4-5 godina, znači, imamo od pojave, od, od ubistva ove devojčice, kako se zove, Tijene Jurić, postoji novi medijski metod lešinarenja, koji uključuje i to, kao tipa, od kad imamo, od kad imamo Igora Jurića, imamo i taj moment da se za svaku stvar koja se ovakva desi, ide, ide taj moment, lešinarenje, lešinarenje. Mali predah uz, ili onu, kako se zove, ono, žena, što je sve, mislim, čerka, izvršao sam ubistvo, ona,
Ana Marić Učić ili Igor Jurić ukoliko je ubistvo, ukoliko je ubistvo, uvek imaš bukvalno protokol kad koja redakcija te ljude zove, koje onda oni kažu kako to što svi vi to što radite odvratno, oni to ubace kao da nisu oni ti koji su to da, radili. Koji ste pisali, da, bukvalno, da. Znači ja kapiram da ima, ej, kao ej, šta je bilo? Ej, našli telo devojčice u onem pojma u rezervoaru kod Negotina. Objavljuju odmah. Imaš li ti kod ti brzo zove Igora Jurića, ti ej, izgubila se. Ne zovi Jurića, zovi ovu Anu Marić Učić, znači ono bukvalno ti imaš ono te. Znači ti najbolju drugaricu na Facebooku. To kasnije, ali ima, imaš prvi dan, drugi dan, treći dan, posle nedelju dana. Ne, ne, za, Đurić i ova žena nam trebaju za treći dan. Da, prvi, da. Prva dva dana mi sami lešinarimo, a onda nam treba neko ko će nas opomene, da, i da, u stvari ne nas. Imaš sve sliku majke koja plače u crnini. U stvari, nas je šta urednik traži. Znaš kao, u stvari ne sve nas, nego druge. Ona, će, ona kad bude, i on kad bude rekao, molim vas, nije u redu da se na ovaj način izveštava, to ćemo mi objaviti jer znamo da on misli na sve ostale, a ne na nas. Da, da, da. I kao stvorio se protokol, razumeš, bukvalno znaš kad šta ide. Onda ide razgovor sa komšinicom na kraju pred kraj i onda jednostavno sve pada u zabavu. Ne, a onda ide, ne, i za kraj kad se potroši ovo direktno, kad se potroši, potroši direktna veza sa tragedijom, sa zločinom ili nesrećnim slučajem, onda idu ti derivati. A bila je odlična i želela jako na more. Da, ili je bi ga bila na more. Tek se vratila s more. Tek se vratila kao, s more, da. Znaš kao kada je bio divan džak, to je moja miljena. Kao, bio divan džak i želela na more. Nije bio ponavljao dva puta razlika. Tamo je planirao se popravi. Tamo je hteo, da, da. Znaš, šta god, želeo je Žela je kompjuter. Bicikl koji nije stigao da provoza. Fotografija nekog bicikla no, koji tamo stoji. Ostavio, oni samo napisali komentar. Bilo šta. To je njegov bicikl i kao nije uspio da provoza. Uđu u dvorište vide ono, nema pojma, bure. Da, bure da, da. U kojem je s dekom skupljao šljive za rakiju koju se jako radovao. Da. Ali ne kao alkoholičar. Ne, ne, ne. Nego kao čovjek koji pomaže deki. Znači uvijek to je... Ne, ne, ima to... Ne, to je... To je bezobrazluk i to je nečisto izvještavanje. Razlika, ima mala razlika, recimo, gde su nijanse. Recimo u Blicu. Ali dale, to će da se proda, to je suština, će da bi opet će biti, stvarno, mi da budemo pošteni, postoje jedne jedine novine koje to ne rade od početka do kraja, to je danas. Da. Postoje jedne jedine. Pa dobro, ne rade ni nova. I nova je prilično visoko, one za nijansu... Pa mi nisu objavili fotografije sad Leša. Zato što nova ima svoj, internet ogranak koji je prilično beskrupulozan, ali u printu su prilično ok za sada, nisu imali takvih. Koliko ja znam, printane novine nisu još imale taj lešinar. Ja nisam vidio to sliku. Vidio sam fotografiju oca. Mislim, on je bio na naslovnoj strani. Da. Krajeva, naš... Kažem, jedine novine stvarno koje se drže etičkog kodeksa su danas. I zato mi je bilo krivo kad je bilo kad danas nešto kiks napravi neki manji prekršaj da se tako skače na njih ono da bude onako objavili su Hitleru budite mudri. Pa dobro, mislim, hoćemo hoće da na osnovu obdukcije te otkriju prisustvo sada već da ćemo hoći da se otkrije prisustvo narkotika. No, pa valjda, ne znam, možda ne znam kad je to završeno, koliko sto kako se polu raspada. Pa to ti pitam, znaš, da li mogu, da li može da se utvrdi pretpostavljam da može. Ima samo mala razlika u finalu kad se završi, kao kad se već iscedi su adrenalini smrti tragedije, onda idu te kao posljed situacije, tipa da je ono, ne znam, Blic će ići na to kao, dok će naš neki tamo srpski telegraf, kao ovi ostali, ovi desnije smeće će naći da je ono, da mu je, nevjerovan, njegov brat od, ujak njegovog brata od srica junak s Košara. Naš onako, to će povežim iz bilo čime. A da li ste znali ko je... Ne, bit će ono, njegovi su zapravo Srbi koji su on se pokatoličili. Znači, bit će i toga. Znači, bit će, mislim, napravić. Neverovatno, da. Pradeda nastradalog Mateja zapravo bio Srbin koji je skrivao... Ne, da, mora ne, to. Znači, apsolutno, mora, zato što taj gadiluk nije pravi bez nacionalnog momenta. I onda jednostavno da bi to da bi stvar bila zamešena ispečena da bi se stavila odgore ono višnja. Onda mora na tu tortu odgovara. Na tu tortu. Da. Sutra idem na razgovor neku pekaru. Pekara od pola šest radi, jebim ti pola šest bogova. Alarm sa Mlađom i Daškom. Pinokio balade, Taste Rap, Taste slavi hiljaditi koncert u Barutani, da znate da se tamo nacrtate. Vi ste genijalci, kažete sve što ja mislim, ne znam reći. Naravno da smo genijalci kad mislimo sve što i ti, Bože mili. Pa kaže, još i Johnny Stulić rekao, strahovi su konjukturni, od njih se dobro živi. Eto, dočekali smo da vam ja pročitam šta je rekao Johnny Stulić.
Preumorni smo očigledno. Ko su bili ovi Joy Division 2022 edition bez kraja pesme? To su Death. Grupa se zove Death. Ali ne onaj death metal band Death. Ne, ovo je Death iz 1970. Ovo je proto-punk, znači punk je punk iz kojeg su bukvalno nevjerovatno. Kraj 60, početak 70. To je Detroit 73. četvrta. Nije, to je 1970. prijatelji moji. Stvarno? Da ne poveruješ, da. I 71. Ovaj znači ovaj iz perioda kada su u Detroitu svirali Stooges i MC5 postao je i bukvalno al bukvalno punk pre punka grupa Death. Sve novine osim danas se treba ugasiti svim zaposlenima zabran rad u medijima na 5 godina, hoćemo imati normalne medije. Što bi Daško rekao da ljudi znaju kakve mi se misle motaju o Informeru, Kuriru, pa policija bi VTK bi mi bili ispred vrata koliko odmah. Išuk ne znaju, to je važno. Raspuštene sve škole u Južnobačkom okrugu zbog dave bombi. Bože mili. Ove, kaže, pa naravno taj neki det, a ne pravi det. Šta čovjek od vas dočekuje, kaže drugi metalac. Ove, o, metalče, dobro je metalac, ali bit će nešto iza tebe. A ne znam, ba, čovjek žive za ovo, razumiješ? Evo ja se slažem, evo, pusti čovjek od metalac, ne pusti mu motor zadah. Ne, može, motor bre. Uvesti mu nešto. Ove, mislim, da, znam koliko će biti srećan, mislim. Može. Šta sam još vidio interesantno od poruka? Da, kaže, niko ne zna više kako se ta žena zove, on je postala samo pevačica. Ja sam zapamtio da je Jelena Marjanović, ali ovaj, da. Svaka sve su škola naše opštine dobile dojavu bombe, evo sad čitam. Da li realno da očekuju bombu u Golešnici? Pa ne, mislim... Ne znam što da kažem, ali da vidimo... Ovaj... Protokol je protokol, pravilo službe je tako i šta da radimo. Da, menjajte ga, o tome se radi, menjajte ga. Znači, bukvalno, stvari služe da tako je stvari zakoni služe ljudima ti a ne i ja smo sistem i to je I ja smo sistem tako je bre tako je pa sistem pa i ti ja smo sistem ja smo sistem znaš kao nemojte zatvarati školu u Golešnici zbog dojave bombi to me podsjeća jako na ono stvaranje paranoje kad su oni to je da ko je ti George ne to George Carlin ili Bill Murray ima za posla ono kao tipa ono neka histerija nekih ono likova u nekom selu u Novom Meksiku gde ono strahuju jako da Alka ide ono, pa kada je došao da im objasni koliko su beznačajni no kao Alka ide ne može da snađe na mapi sve i da sve i da to napravi na mapi sve i da na mapi Novog Meksika ne mogu da vas snađe ono je sveta ono. Da ovaj, da, te da kažem moje strahove Kaže ispričaj. Pa strahovi su mi ti što Milanović postaje užasno popularan kod populista i nacionalista on je uspio nešto što drugi nisu uspeli postao neka vrsta, ne kažem Putin ili Orban, ali Milanović, hrvatski predsjednik Zoran Milanović, postao je simpatičan svima, hrvatskim nacionalistima odavno, da. Ali u isto vrijeme i srpskim. To je aplauz za mladića. Znači, to je jako teško. Znači, koliko ga prenose desničarski nalozi na Twitteru, oduševljavanje Milanovićem, zbog čega? Zbog skrnavluka. Pa zbog bahatosti. Znači, skrnavluka. Zbog, pađi, što je najluđi on ali on, ove, svaka recimo, ajde kažem, najluđe svega što on govori te stvari s kojima se uglavnom mora složiti jer su jebiga tačne znaš, kao kad, ono njegovo čuveno kao, znaš, kao, pa molim vas kao i Amerika nastala agencija jebiga jeste razumeš? Onda, kao, i onda kad kažeš na, njegov, kao, stvari... nemoj bosti ranjenog medveda hemijskom olovkom je tačno znaš, kako bi ti njegove, rekao znaš, znaš, kao, ono... to je smrdljivi populizam jeste, najgore vrste jeste, i što je najluđe ja sam ukazano, a duhovito je mamu užasno je duhovit užasno, a što je najluđe na svako znaš gde on gde šta njemu puni baterije najče. On zna da je da on zna da je nećete doći da bodete. Vi sad Rusima morate, pa nisi doći da bodete ranjenog medveda hemijskom olovkom. Na što je duhovito? On, ono što mu najbolje napuni baterije, što on zna da je uzeo easy way. I onda zna da ga svi pametni ljudi zbog toga kritiku, ali onda tresne nešto dovoljno pametno, humor mu je dovoljno pametan. Da, što ima socijalnu inteligenciju, visoko obrazovan ima i... Delivery mu je bahat da oduševi džibere. Tako je. Sadržaj kao... pametan da oduševi nas. Tako je. Sa message to you rudi. Znači, kada je počitira special se. Pa onda će fazonu... Ajde čujem što ima do kraja da kažem. Pošto me kupio. Kupio me prvom šalom. Pa da. Kupio me prvom šalom da slušam njegove gluposti do kraja. I onda je to jednostavno... Znači, on je govnačin, ima tu priče, razumeš? Ali je duhovit govnačin. Ali je duhovit. Više puta sam dugo razgovarao s ljudima koji ga lično poznaju, provali puno vedenja. Kaže, on je to čovjek koji kad nema s kim polemiše sam sobom. To je čovjek konflikt. To je jednostavno, on je mrsomud za rečnik.
Zoran Milanović je mrsomud za večer. Znači to je pravi zlojeb. Daj mi takvog predsjednika koji će... Ne, nego smešno. Daj mi sistem koji takvog predsjednika može da trpi. Pa da. Razumeš? To je foraš, zato to može. Zato je ono, opet je naša cirkus država ovaj, nekako bila, kako da ti kažem, ovaj, njim, jasno je meni zašto srpski nacionalisti ovo sad, zašto im je sad on. Prvo što on daje neki izvij, svi kada je učešta rekao, čim ih je, ja mislim kupi ih je zauvek. Ja ti kažem, Milanović može dođe ovdje da drži stand-up. Da, ima on to, ima to. Ima ne, potpuno, stranka koja... A šta je, čime je kupio, šta je rekao? Pa on bi mogao komentno neka stranka dojede Vučić, da dovede Milanovića kao gosta, da došlo bi srpski nacionalizam u tapšu, kao da dođu na veće super fazona. Znaš, kao to ti neke te neobjašnjivosti koje ono, koje imaš, kao jednostavno, znaš, znaš što još isto mislim? Ja mislim da recimo ono neki, tako neki Škoro da održi koncert u Srbiji, da bi to bilo publike. Ja to stvarno mislim. Da bi došli na to ono vodaciju. Moguće da bi. Znaš kao, i, ali ovo, samo kao, bilo bi, naravno, bilo bi kao, bilo bi to, kao, ovo je nevjerovatno šta da opuštamo, šta je moguće, ali bi to, ali bi što ne luđe, to bi bilo, i to na koncertu ne bi bili neki ljudi kao, normalni, naravno ne bi bilo, nego bi bili baš ti neki ludi. Znaš, mislim se pravi, kaže, ta braunečka internacionala je sve jače. A ovaj koji nije, naš, Milanović koji nije jelo, ono, isto čovjek nije pravi nacionalista, ali se toliko dobro za kratko vrijeme uvukao nacionalistima da je to jednostavno, mislim, sad više ne dovodim pitanje da li je pravi ili nije nacionalist. On jednostavno duva u tikvu nazadnih ideologija ovog trenutka u svetu. Nalazi se na strani svega što ne valja. Jednostavno radi protiv Evropske unije, ponaša se kao ruski špijun, ponaša se kao ruski petokolonaš u zemlji Evropske unije i NATO-a, ali kažem ti, jedino je fora u tome što provaljuje i što se jednostavno... Znaš, kad priča o Erdoganu, ne govori Erdogan, govori frajer. Frajer uzme i frajer ovo i šta frajer da radi? I što ti to slušaš i jebi ga smešno, jer ne govori kao ostali. A to je, kod populizma je ta ono, predsjednik s kojim bi išao na pivo nota jako jaka. Jaka, da. I debili tako glasaju, znači, znaš ti, znaš, kao, Trump je čovjek s kojim, ne, Trump vas je prevario, te čovjek, Trump ne bi ni sa kim ko nije milioner razgovarao. A vi budale ste pomislili da, da je to neka narodskost. Milanović je nešto drugo. E sad, gdje su moji strahovi? Bojim se da Vučić to ne pokuša. Znaš da Vučić majmunče koji manki si manki du. Sad kad je video koji o iskren stepen divljenja prema Milanoviću se stvorio u regionu, ja se bojim da ne zamoli Suzanu, ono, da mu napravi Saljanović, kreativnu industriju, da ne aranžuje pet džamića i tri krstića. Ne, osnova razlika između njih je suštinska to da jedan je ovaj jedan je frajer, a drugi fura ulogu žrtve. I to je razlika. Ali Vučić voli da ako on primeti da je srpska publika počela da voli Milanovićizam, ja se jako bojim da ne zamolim kreativne industrije da mu naprave par referenci koje će on ovako rođeni delivery guy. Misliš sa onim planiranjem spontanog skoka u bazen? To je Milanovićizam. To je Milanovićizam teško. Pa da, Milanović bi to uradio ili bi procenio u tom trenutku, ne bi pravio, ne bi govorio nam. Milanović ne bi najavljivo. Ne bi najavljivo, pa to je suština razlika. Upravo ti, upravo ti to i kažem. Vučićevsku verziju Milanovića nećemo preživjeti. Umrćemo od krinđa. Da. To ti kažem, tu su moji strahovi. Mm. Da neće, da ćemo hteti, a da ćemo dobiti AliExpress verziju. Da. Kapiraš? I da ćemo onda, čovjek koji najavljuje mjesec dan skoku bazen. Pa to je, mislim, znaš. Ali u delu. Pa zamisli Vučićeve šale sa referencama na pop kulturu. Da. Pošto on kuca. Skoje, pa može Vasilije Krestiće. Hvala mi na pameti. Ko je njegov pop kultura? Pa to ti kaže, na... Srbija će na svom putu da. Hoda i da ne, kasetom, ne zastajkuje. Po pesme Srpskog pokreta obnove. I da ne dodiruje zemlju. Razumete? Razumete? Pošto on voli da objasne. Ne zna ni Bajagu, bre, čovjek. Ne, pa reći, vidite, to Balašević, kapirate? Da. Znaš, biće teško, razumiješ? Nema on. On voli da objasni. Nema on to. On voli da objasni kako bi narod razumeo. Znaš da Vučić u tom Vučićevom omiljenu. Pa možda mu neko napiše to, pa on to se izgovori. Toga se i plaši. Dođe mu, znaš, kreativna industrija u sastavu, ne znam, Suzana Srbljanović, Krstić, Džamić mu sam napišu nešto i on uzme i kako se zove i pogrešno i to iznese. I onda svi umremo, ni krivi ni dužni. Znaš, napravimo neku referencu kao, ili što kažu maratonci, vozim Duško. Da, ne bi to bilo, ne, oni će njemu, nabaciti, pa ako mu bude nabacivali, nabacit će mu nešto, što bi rekli idoli u odbrana i posljednji dan, neće. Što bi rekli idoli na albumu, pljuni istini u oči. Pa neće tako biti, neće se na taj način, znaš ti vrlo, ako on bude trebao sad jednom da bude dobri momak iz Beograda iz 80-ih, mislim što bi mogli ladno da mu izmisle njegovu
ono da ga ubacuju na fotografijama ono novog talasa pa da ono Sherlock robata I da se Vučić vidi ono sa strane da stoji kao dečak naši te varijante mislim mogu da idu oni mogu da rade šta god hoće mislim pa imaju medije ti, mogu da objasne da on ali neće to raditi ju ja ne znam neće to raditi ma kao ali skočit ću za mjesec dana obučen u bazen pa to je pa tako to je bukvalno Milanović AliExpressa pa ja tako gle sad kako sam lud za mjesec dana kako ću biti lud za mjesec dana jeste tako sam ja znači tako sam ti ja znači ja impulsivan ja nešto kad mi dođe ja to za 3 mjeseca I uradim da da kad ono napravim nacrt proverim da li popularno I izmerim odvagam pitam mamu da smem I onda brate uradim ali brate on je najavio svoju spontanost sa posle velike opasnosti da Đilas organizuje prethodnu smenu u bazenu da pošalje svoju ekipu koja će otići tamo da otpliva mi frka, malo. Malo pusti razumeš ako šta ako imaju slabiju vešiku šta ako puste malo da ne smije da kažu koji je bazen da ne bi opozicija kad... šta Kenja u bazen vodi bi da da mislim to mi se ne hoće gurnuti ne ima, Vučić ne ide nikad na, ne, na sigurno na, na, ne, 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 ne provereno da. Vučić će prvo gurnuti drobnjaka u vodu jel ti kapiraš da, da ozbiljna ekipa u Srpskoj napravo stranci već ide tamo dogreva vodu da. Čovjek prati ispravnost vode mora tačan nivo klora I, I probni drobnjak I mislim da. Tamo voda će biti kako ti kažem to je najava njegov, to je sad jedan čitav šalon stranke radi na, na, na uspešnom Ma Marko bacanju. Marko iz velikog brata već sad lončićima ide zagreva vodu. Marko Đurić, znaš kako ti kažemo, ljudi se već ono gledaju snimke upadanja u bazen da se spreme da bude im bude smešno. Dva ronijaca dole. I šef, dva ronijaca dole četaju ono, da. Tajnu sobu da odmori dole. Znaš, kažem ti, to, I toga se ja bojem, da on ne krene da bude isplanirani Milanović, jer ćemo od krinđa da umremo. Neće, da. 9 je časova. Radio Taško I Mlađa. Prvi program. Mene toliko sramota što si toliko rado na ovom Top Gunu. Da, Majko, Mila, ko... Ja da, se radio na ovom Rambu kad je... 2 sata I 10 minuta. Da. Šta? Au, jebote. A ko igra? Čekaj, čekaj. Igra. Svi igraju. Igra I Val Kilmer. To, da, čekaj. Val Kilmer je bolestan, bre. Igra Val Kilmer. Igra Jennifer Connelly, ona, je, ona mu dođe kao Kelly McGillis sada, je li tako? John Hamm igra, mater, igra Ed Harrison, valjda poslednja uloga. Čekaj. Svi igraju. Znači, Tom Cruise... Što pod znamo? Šta je Ed Harris preminuo? Ed Harris umro. Nije umro, pre nema lupa. Nije umro. Pa gde je umro Ed Harris? Žive, Ed umro nije, dok je Maverick... Zašto je neko rekao? Zašto je već da umro čovjek? Nije umro Ed Harris. Ja se izvinjam, Ed Harris je jednom od najvećih glumaca. No, izbri čovjek, zašto glumčina. So, odakle meni umre Ed Harris tipa pre mjesec dana? Ne, ono. Ju jebo, to mi je do sad najče lažno. On je do sad Harrison najče, Ford. On je do sad najče lažno sećanje. Da, bukalo, nije umro. Sa... Ja mislim da nije možda. Nije, ja. Bre, sad sam provjerio. A nije, bre. Majko, Milo, šta je sa mnom? Je? Umro moj mozak, jebo. Da. Ju, izvinjam se, Ed Harris jede. Top Gun, novi Top Gun koji se zove Maverick. Maverick. Jel tako? Da. Igra ovaj, ovaj mali prdanja Sentolo koji, koji, koji je isti. Isti ništa znaš ko samo ne igra? Kelly McGillis. A dobro, pošto što su govnari, dakle mogla bi da igra nosač aviona, govnari. Ali ovaj, kako se zove, Jennifer Connelly, John Hamm, Glenn Powell, Lewis Pullman, Ed Harris I Val Kilmer. Čekaj, Val Kilmer. Oni treniraju neka dva nova ovaj, klinca, pa su zato. Su oni Test tamo, pilot Pete Maverick Mitchell has purposely dodged an advancement in rank after 36 years of service. One day he's called to be put in charge of training a group of Top Gun graduates for a specialized mission under the orders of his fellow naval aviator, friend and former rival Tom Iceman. Check it, check it. Iceman, Iceman is the commander of US Pacific Fleet. Čak njega igra Val Kilmer. Ja, igra Val Kilmer. Along them is Lieutenant Bradley Rooster Bradshaw, the son of Maverick's late best friend, bre, slušaj. Goose. Goose of Sin je tu. Ja ću da Goose se... Ne, gotovo je. Znači, Majko. Slušaj, znam Majko, šta će biti. Majko, znam šta zašivaj mi opet ovog prešivač na jaku. Sad ću ti kažem šta će biti. Sramota. Dakle, a jedino ko može da izleči njegove teško bolele oči je ruska klinika u Kalugi. A nema Rusije, skroz je, znači... S kim se fajtaju? A mora postoji neki negativac. Ako je under the orders of US Pacific Fleet, znači da je neki ono izmišljena... Čekaj, čekaj, Special mission against a hostile... Neće se proti MIG-ova fajtati, proti koga će se fajtati? Special mission against a hostile mountainous nation unnamed in the film that has started to make facilities for enriching uranium. Ju jadnost. A, nepoznata planinska nacija. Najjeftinija planinska nacija za snimanje negde. Burma neka, mislim. Da, joj. Specific fleet. A proti kojih će se aviona? Ma šta, s kojim? On će F-16. Znači ima lete. Maverick tells that he recommends a mission of two FA-18 Hornets, each with separate Super Hornet escort. A, s kim a ne mogu one F-22 one, ili one Raptor, to je ono sramotčina, ono F-35 i ostalo. To, to je u zonu da, to, da se zaboravi samo što prije. Da, a viš napredu, u Top Gunu su letali na F-15, tako F-14. F-16.
F-16? Ne, mislim da F-16 bio, to, da sam tako zapamtio. Ja sam, to, to sam ladno zaboravio. Da. Pa dobro. Ladno sam to zaboravio. A. Znači, ne idu u Kalugu po bolje vid ne. Za ovog. Jao, majko mila. Ne znam, meni to teški hot shots, ja ne mogu taj film da shvatim. Mislim, vjerojatno neću ni gledati. Ne, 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 Tomcat. F-14 Tomcat. Tomcata, Tomcata mi daj. Da, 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 da. U narednom satu, hej, ćemo da se pozabavimo jednom laganom temi, da vas polako da se pozdravimo sa vama I da uživamo u vikendu. Nema Tonya Scotta da to režira. Zašto se Tony Scott ubio? Je li to ikada ovaj objašnjeno? Zašto vidiš šta je režirao? Šalim se. Scott je genije. Ma zna, šalim se. Gledaj ti ovo. Nema lošeg filma. Pogledaj ti manekinku koja je ista kao kliker iz Sećaš li se Dolly Bell. Da. Jebim ti, šta se dešava s ovom? Gde je model otišlo? Te, mislim. A šta gde su te? Ovo je bilo tih, ono, manekinki za muškarce koji vole drugi muškarce. Da, da, da. To je, mislim. To je Gotijevština. Shvatam, da. Ako ti je uštine I to je legitimni deo mode. Ne, okej, okay, nego... Ono, u to vreme ne, to mora se I tako. Nije smelo. Vidjet ćemo, imam super temu za vas. Ostanite uz metalni blok. Evo, evo, evo tebi što ste. Evo, metalci. Ajmo, ajmo metalci. Ja moram ovo je serio, brate. Alarm sa Mlađom I Daškom. Eto. Ako sad niste dobili dozu, mi srte mirni do kraja godine. Petak je mora, ja isto kažem. Kaže nešto, ovo prvo nije bio, za mene ovo prvo bio punk čovječ. Hardcore punk. Ja. To su rana metalika, utiši nas malo zvonimo. Mm-hmm. E, rani misvici, rana metalika su dosta kasni misvici. A punk metal. To je Dead Comes Ripping, Earth AD, Wolf's Blood I ostalo. A taj motor, red, to je... To je teško misviciranje. Ali onda zato ovo drugo je bilo, znači, hevušarenje kako se samo može dobiti u Britaniji od 80. do 85. A, genijalština. Prelepno. Kaže, ćeš pustiti Blind Guardian kao što si običao. Ej, ljudi, nemojte sad mi da vam prsta, vi hoćete da nabijem u dupe celu ruku. Ne, nećemo, mi ćemo otpevat ćemo vam pesmu. Što još gore, može. Ajmo izmislimo pesmu Blind Guardian, da? No. Sorcerer of power and swords ne, of the thunder. Ne, ne, ti si otišao u Maiden, nije. Blind Guardian drugačiji. Blind Guardian. Dark horses ne. Of power ne, and magic of shower. Oni mi neki. Oni malo vuku na... Na šta? Nova mitologija, spaljene pustopoljine. Tako je, spaljene pustopoljine. Rađe se, nova mitologija. To nam Kako treba. Li mađa Kenju uz dve ove spojene pesme? Ove, ne Kenju, ja uz nikad uz Kakav je ovo užas od muzike, kao I ceo žanr, Bog te odmrza uši kad se završi konačno. Eko, od konačno stari dobri ove, matorci. Mm-hmm. Kaže, kafanski distorzija mix, to dobri čoveče, zavrti tim loknama, djavolima u inat. Pa onda, nikad neće biti jasno što punkiri ne vole trash metal, evo na primjer taj Kill Em All, pa to je bukvalno punk samo s ljudima koji punk. Znaju svirati u pravu. Kill Em All je punk album. Koji se treba zvati, album se treba zvati je Metal Up Your Ass. Kill Em All je, a, je bukvalno punk. Pa nema deta dobra I metalika, kažu u mom selu. Mm-hmm. Ove, pa onda ovako, mogu da nahuju Vala Kilnera pomoću Artificial Intelligence I starih snimaka njegovog govora zajebano. Ovo će ići na operaciju u neprijateljsku planinsku naciju. Operaciju ovako kroz anus. Ne postoji film koji je više In the Closet a Top Gun. Apsolutno. Ove, jeste gledali The Last Mercenary? Jean-Claude Van Damme se zajebava sa sobom. Pa ja hoću da to. Apropo ono Vučićevo kaže Vučić ne može, ne brinite, Vučić ne može napustiti ulogu žrtve ni u snu. Pa da. Nije kompatibilan sa šalom, nema taj organ. Njemu je to uvreda. On kad sluša vic, on čeka da je neko ispo glup da bi znao kad treba da se smeje. Na, nema, on to kaže. Što se tiče ovog pokušaja, ovog bazenskog, ovaj, kaže, to je sve situacija, cool like a fool, he's cool like a fool in a swimming pool, što bi se rekao. Ove, kaže, kad kod vas budem čuo Curse of Fëanor od Blind Guardian, znači da je svet pri kraju, to je iz Tolkienovog sveta pesma. Krv ti jebe. Curse, kako je rekao? Jer to ne znam da zapišem da bro. Curse of Fëanor. Da. Nema Chainsa na Grunge Day. E, niste drogu dodirali. Mm-hmm. Majko, bilo. Kaže, kako je... Kako se zove band At the Gates u Splitu? Ispred Fortuna. Ispred Fortuna. Mlađe, šta si ne lepo spremio 9.30? Imam dobro temu. Imam mini temu. Imam, kako mini ne, tema. Kako ne. Ove, imam baš je dobra tema. Radi se o tome, o istinama I zabludama. Smršat ćete uz pola sata šetnje dnevno. Teorija 10.000 koraka je zlatno pravilo dobrog zdravlja. Pa to jeste, ali ne smršati mi se. Ovaj broj koraka je dobar za naše srce, jeste. Naš nivo kondicije, raspoloženje I telo uopšte. Ali ako vam cilj gubitak kilograma, istina da ćete zapravo morati da se krećete mnogo. Mnogo više. To su potpune gluposti.
ljudi, poslijete zato savjeću će vam čiče dati, mršavljenje se postiže gladovanjem, tačka. Da, da. Tačka. Znači, ne može se uživati u životu i biti mršav. To mogu samo ljudi s brzim metabolizmom, a njih mrzimo svakako i nek crknu. Pa dobro da, njih nema tako puno, ali činjenice da postoje i oni. Nema, to, sve, to, to je sve neka viša rasa sa Jupiterom. Mm, mm. Ali to kao to, to su hodanje, patanci. Ishodeš 10,000, ne, samo to je dobro za srce, dobro za pritisak, dobro za šećer, dobro za, za to kao sagorevanje. Tih, za trans masti. Za trans i cis masti i ostale ove, ne samo trans, nego i bi, gej masti. Jel, ovo je velika istina, šednje izvlači iz kuće i bistri misli. Pa ima i toga, mislim. Kako ne? Ali, kako ja, ne? Ja, na primjer, to ne, ja ne volim šetnju, ja ne mogu mlađu. Evo, imam 42 godine, 20 godina se kanim da šetam, ja, mene, mene šetnja izluđuje. Znači, nisam... Znači, čak onko, i u jednu uho ubaciš povijest četvrtkom i da se šetaš ja, i slušaš. Ja da hodam ulicom da ne čujem sve oko sebe, je normalno. Jedno uho, ne, ne, ne. Ostaviš drugo, da. Sveti pun mojih neprijatelja. Da. ne, smijem, ne, ja da hodam po ulici, a da ne čujem i ne vidim sve oko sebe. Da. Ni to mi nekad nije dovoljno, kamoli da ono... kamoli da ne čujem i ne vidim. Ono. Tako da ne, ne dolazi obzir slušalice. Ja nemam slušalice, sad će mi, mislim, kako od kuće slušam muziku na zvučnike, na ulici ih ne koristim, tako da ono. Ja kad, dobijem, kad kupim novo, pa dobijem uvijek poklonim slušalice odmah. Ove, ali je fora što mene šetnja, sad, da li šetam pogrešnim gradom ili, ili vodim pogrešan život u kom se odvija šetnja, šta već, ali mene šetnja iznervira. Možda pogrešno šetnje. Možda pogrešno šetnje, nemam pojma. Znači šetnja i to... A kao, možda biciklom? To volim, volim biciklom. Što ne ubaciš to? Pa vod, što ne ubaciš? To ti idealno, ja, da. Ja bre, neću točit goriva do... Plan mi je da ne idem na pumpu do septembra. Majke mi. Znači, moraš da gore do ovog hopova, kako će ići biciklo. Realno napunim rezervuar, ako ću ići samo do hopova nazad, imam tu 50 odlazaka. Ono. Da. Mislim, on imam 50, ali imam 30. Da. Ove, tako da, to bi, ali stvarno sam, ono, nisam po gradu kolem, više ne, ono, to je već, već skoro mesec. Kako si to sebi rekao? Još imam plus ovaj trotinetić, ono, i tako, ono, super. Ne, trotinetić, ali... Trotinetić su brzo ujutru, meni neko, e, mrsko mi je da ujutru vozim, bajs, ne znam zašto. To mi je ono, ali mi nije mrsko da se... Da nisi razbuđen. Da, da, ali znaš da sam dolazio pre bajsa. Ali sad kad imam, recimo, kad imam trotinet, sad mi to nekako lakše. Ali za ovo ostalo preko dana, što jako ovaj, blesavio, skoro nigde ne vozim taj trotinet osim do posla. Ja samo njega ono posao kuće koristim. Ostalo sve po gradu bajk. Da. I to, to volim. Ali bajk je ništa, mislim. Pa nije ništa. Pa, važan je za razbišćavanje glave. Da bi, da bi odradio tih 10,000 koraka na bajsu, to je, to je 20 km bajsom. Ali ne imaš u gradu toliko da pređeš, kapiraš. Možda iš krugove oko grada, ko budala. Mm-hmm. Znaš, moraš... Ne volim te šetnje koje su sami sebi svrha. Ja imam taj ludački ono problem. Kao što ne volim da idem na more radi mora, nego ako bi moglo nešto se obavi. Da, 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 razumem. I to je prokletstvo kretena, razumeš, da ono, da. Ne možeš lepo nešto radiš radi toga. Ono. Da, da, razumem šta ću da kažem. Samo guzit i jesti možeš radi toga. Ostalo mora da ima neku svrhu. Pa dobro, šetnje ima svrhu, ako bi ti rekao, nije to sad ono kao da ti... Šetnje. Pa, mislim, ima i gužnju u šetnji, glasi, ima, mislim, postoje žanrovi. Ima, gospode, i to pokrivaju. Fake jogging. Da, da fake. Nakon velikog uspeha fake jogging. Fake jogging. Da, pa ne, ima ta, pa imaš i te ove, ove žanrove. Ja šetaš ti? Pa, pa ti možemo klinac. Pa ja šetam, da, sad mislim nešto, da, često se desi da, da vidim da mi koji kaže 10,000 i čestitku, ono da mi telefon baci kao prešli ste 10,000. Mada i to telefonsko brojanje meni nije pouzdano. Pa dobro, bolje nego kako bi pedometar, ali mislim to je dobro, to je to je pedofilometar ima. Pedofilometar, pa to isto. Ima mi to, pa slično, da isto mislim, radi. Mislim ja sam probao jednom da onaj onaj što me brani. Jesi gledao da hodaš i da gledaš. Jesi radio to, hodaš i gledaš i kako on. E, a to ti ovaj da telefonski ne radi tako, a ne ovaj tako. Digitalni obični, ovaj stand alone radi. Taj radi nam tak, čuje se na njegov tak on broj svaki po pokret ovaj kuka. Telefonski radi kad izađeš pa ponovo uđeš, ti se pokaže šta je sve bilo u međuvremenu. Da, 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 da. Guziti, jesti, duvati bez razloga uvek. Idi vozi bajs po Fruškoj gori. Žena sanjala da se me prevario, sve ide po kući i mrzime najgore. Slušaj ovo. Četiri godine idem peške ovaj, na posao. Pola sata i pola sata sa posla. Ugojio sam se 20 kg. Čekaj, kako je to moguće? A tako što, ono, kako ti kažem, ono, što po... usput on ima pit stopove u pekari, hamburgeri, ono. Da, da, da. Trčim na jedno 30 km, hodam svaki dan 8000 koraka. Imam 10 kila više jer pijem jebeno pivo i žderem. Pa da, pivo pravi to. Znači, pređi na vino, pređi na ovaj špricer. Da. Uzmi špricer, izbaci vops, ubaci špricer
i misle će biti okej. Ne, ne, neće ovo izbaci večer. Nesumnjivo je zdravo šetati. To da se ne razumem, to ne, nema ni svaki. Znači 11 od 10 lekara se slaže da pa, automobil koji stoji, automobil koji voziš. Ako bi ishodao 10 kg, 10.000 koraka dnevno, stvarno ono učinio si mnogo za svoje zdravlje. Ali nećeš smršati, mislim samo ako, kako na primjer, ako imaš sve svoje prehrambene navike, imaš i hodaš 10.000, ne, ništa nećeš smršati. Ako izbaciš večeru i hodaš 10.000 dnevno, smršaćeš sigurno. Ako izbaciš večeru, znači posle ručka ništa. Inače, ali ništa. Ali završiš do to i odeš u šetnju i onda tako vladaš legneš. I da vreme legneš da spavaš. Pa ne, vreme možeš komo, ja sam gladan kad sam ne ispavan, to je meni najgore. Pa da, ja, mi, ja godio da li ne gladan u krevet. Kad sam ispavan, ne moram je, ne moram jesti. A moram, ja bih ne, moram, mogu da ustanem. Ja ali ja kažem, ja već... Ja sad na silu pojedem, ovaj doručak godinu, i, godinu i tri meseca idem gladan u krevet. To je potpuno druga stvar. Što je najluđe, pazi, osjetim da sam gladan, ali mi nije teško. Jasno mi je, znaš, ono krče mi creva i ono kao, i odlazim gladan da spavam. Što je najluđe, ej, znaš koja je razlika? Ovaj, koliko lepše spavam na jedan, to je nevjerovatno. Pa da. San mi je lošiji od, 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 od kad si prazo, kad je nožena. San mi je lošiji, znači bolje sam spavao kad ono, sa tegom, sa loptom za plažu u stomaku. Znaš da li da je sad... I čvršće, i ovaj, kako se zove, i nekako udobnije. Ono. Da. Mislim, ucik da se bolje odmorim. Tako da krvava se cena plaća za održavanje ovog jebenog pritiska. Ono. Tako je, ovo lepo telo naše košta. Ovo moje prelepo telo. Prezgodno, ovo moje pre, ovo moja prezgodnoća i ovo isto mačić poga, niko neće rešila da ode. Rešila sam da u maju imam prosječno 10.000 koraka dnevno makar crkla. Svaka čast. Svaka čast kraljice. Evo ti pesma. Evo pesma za tebe i za onog što je rekao da je kraj sveta. Yeah. Onog čovjeka što je rekao da će biti kraj sveta. Tako se potpust... pustio Blind Guardian. Yeah. Double petak. Da oni svirali na daći. Petak, petak. Uno. Kako radio edit verzija je skonto? Jebem ti kako sranje. Znači ovo je epic shit. Kako? Kako neko ovo ozbiljno sluša? A ne, pa vole ljudi jednostavno. Pa vole ljudi, ja razumijem da vole, ali stvarno ne, nekako mene ne radi jednostavno, nešto mi nedostaje. Fali mi jedna dimenzija. A to je fali mi punk dimenzija toga, to sam shvatio sad. Ono, sve to, sve metal koji volim ima svoju punk dimenziju. I to je ono što mene, što mi je, ove, što mi je privlači. Odrasto čovjek ozbiljno peva o čarobnjacima koji isteruju vile iz drveća. Tako je, nego šta, i uteruju vilama. Ne smijem da tražim tekst ove pesme, ali do jaja, što zajedno slušamo sa čovjekom. Evo ti, ja sam geek i gotivim Lord of the Rings, ali brate, da pravim i slušam metal, stvarno, ima čovjek svoj nime nivo. Pušte Burzum, ja idem da vidim gdje je najbliže crkva. Burzum ti s nama u stanicu. Burzum ti s nama u stanicu. To pripremi Daško tableticu za podjezik, kaže, imam rođaku koji je naučni radnik, radili ispitivanje insulina u krvi na miševima, nešto vezi diabetesa, jednih ranjeni miševi loše mnogo, a drugi su bili u pokretu, drugi su bili jedni statični, nevjerovatno koliko je metabolizam bio bolji kod pokretnih miševa, naravno, pa, zdravstvena slika, sam treniram mnogo cijel život, iako sam skoro uvijek imao viška, manje ili više, jel dosta, jedem plus genetika, da, opet sam, da. Pa kaže, ovo je gore od panka sa dva tona, znači definitivno. Eto vidite, to je staro pravilo govnarsko da tipa, vidite da postoji gore od onog na šta se žalite. Tako da sad kad se vratimo na ono šta se žalite, više se nećete žaliti. Idemo u jet set. Ajde. Da, ovo je bio Blind Guardian I Curse of Fenor. U Staroj Pazovi nisam Seka Aleksić, već samo komšinica. A šta je Veljko? Veljko je samo java. Da, na njen i Veljkov brak se gleda kao na ideal ljubavi I sklada, pa uprost tome što je ona javna ličnost I ličnost I breme na koji se to sa osobom nosi, njih dvoje su zajedno već 13 godina. Veljko, to je moj ti. Veljko, na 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 na. Veljko, na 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 na. Veljko, Veljko. Volimo te Veljko mi. Seka Aleksić smatra da iz uspješnog muškarca stoji praktično uspješna žena, ali isto tako I da iz uspješnog žene mora da stoji uspješan muškarac. Pa koliko su... Pa kaži ti meni, general, gradonačelnici opštih mesta. Koliko jakih opštih mesta sam u sebi. Ne, nevjerovatno, to je. Znači, Mirko Vasiljević uzgaja orah jer nema stalne primanje. Mirka ili Mirko? Mirko Vasiljević. Marko Vasiljević, nema me zebati. Marko Vasiljević, uzgaja orah. Evo, baš na ovoj fotografiji se vidi se igra s dva oraha u džepu. U, da, vidi se. Probušio džep. Da, prvak snukira u džep.
Ko je Duška Vučinić. Htela sam da se priča o Ani, a ne šta je Duška rekla. Tko je? Sin Aleksa, pa ona je komentatorkinja Eurovizije. Aha, okej, okej, okej. Da vidimo šta još imamo. Imamo najbezobraznije haljine godine prikazane u Italiji. Gospode Bože, ono... Jao. Da čujem. Jebote Bog. Evo ti, Govori. Evo ti. Znaš ti kako je strašno kad dobro ribi neko ne može da kaže da, da netalentovana? To je pakao. Ma to je ovo mora da viš. Bojana Ristojević, maštam o svom ateljevu. Taj telje bi trebalo... Čekaj, Risti Vojević, stani. Ristojević. Ristojević, vidim ko je to? Ristojević. Da vidim. Risti Vojević, ja sam pogrešili su u ovom, viš Ristojević piše, jebote. Aha. Piše Ristojević. To je zajebali su. Risti Vojević, daj da je vidim. Mađo, pogledaj, crteži patrijarha Pavla, naravno. Znaš šta vole crta? Popove. Ima ovog, ima ovog prethodnog. Pa gospode Irineja. Bože, vidi. A pogled crnkinju. Pa to Lorin Hill koji su ubacili bure s kiselinom. Maštam u svom ateljevu. Taj atelje, ukoliko se pojavi naznaka da će se pojaviti, treba preventivno bombardovati. Ne, Lepa ne. Voditeljka uvijek nađe hobi za, za vremena za svoj hobi. Da. Mora se, čekaj, moraš. Čerka, Moja, kad naslikaš Patrijarha Bojana, Pavla, to Bojana, je sigurica. Bojana, ti, ti, ne, ti nemaš, kako ti kažem, ti, ti užasno slikaš I crtaš. to je jedan nepojmljiv netalenat Bojana. A dobro. Žela sam da budem umetnica. Nisu je dali. Majko mila. Dali su je. Slikam od kada znam za sebe. Ti ovo radiš duže od 5 minuta. Čemu ni od nisu prvi crteži u životu? A dobro, da, nema bi baš si surov. Mora, meni je Čenta rekao nema nikad više doći na košarku. Nema, to je okej. Okay. Razumeš? Da, pa, ne, to je u redu kad se kaže sa, sa 7 godina. Pa brate mili, ono niko nije rekao sa 7. Ono, mislim, ja bih rekao samo uzmi malo promijeni ritam ti je dobar, ali pa promijeni ono sve. Promijeni popove, zaaj uslikaj nekog. Super, ti samo recimo probaj da to ne radiš olovkom I ničim na papiru, nego probaj recimo da to bude. Ali Ratka Mladić, tako znaš. Bukvalno, znaš koji je stil crtanja? Pravoslavni muralizam. Pa, znači, da. Netalentovani ovaj, da, nacionalizam. Tako kad bi ja uzeo da pravim noževe kovanog vožđa, verovatno bi ja sam, tako izgledao. Siguran da bi tvoj nož od kovanog vožđa bio više nož od kovanog vožđa. Ja bi više razumeo. Ja sam siguran da bi tvoj nož od kovanog vožđa bio više nož od kovanog vožđa nego što je njen crtež crtež. Tako je. Rasta prekinuo intervju pored Dunava. Rasta 8 pored Dunava prekinuo intervju zbog pitanja o Ani Nikolić. Oh my god. Govorio je za medije pred svoj beogradski nastup, ali je došlo do neprijatne situacije. Rasta je govorio o svojim starim projektima, budućim planovima, ali u periodu kada je nosio nanogicu, reper istrpljio odgovor na sva pitanja sve dok ga nisu pitali koje su šanse da se pomjeri sa Anom Nikolić. Rasta se on nije dopalo, te istog trenutka prekinu intervju I odjurio. E. Ško, kako je to pitanje da bi da se pomiriš? Zašto ga to pi? Mislim, prvo ne treba da ode da se pokupi I da ode na to pitanje, a drugo oni ne treba da postave to pitanje. Znači, dve pogrešne situacije. U komšiluku konstrakte, Ana menja istoriju. Kako Ana menja? E, konstrakta... Kako Ana menja istoriju? Molim vas, ajde. Ana menja istoriju. Kako Ana menja istoriju? Pa tako što... Kako? Pa tako što gleda ovaj, misiju Halliard. Otkud znam? Znaš, ono kao sve je na svetu isto pre I posle njene pesme. Sve. A nije, da. A jebe mu Praće se ruke na bini. Praće se ruke. Nisi promijenila? Ali dobro nije. To, to sam ti sve čitio iz tebe. Pravo, nije promijenila istoriju sero. Preteruju. Bukvalno. Preteruju, ali mi volimo da mi imamo... Ne, ne, mora, ono, pred naš mora, ono, mora 700.000 žrtava u Jasenovcu, nemaš koliko je bilo. Mora, ono. Ove... Stevan Stevanović je jedan od najmrženijih takmičara u Survivoru. Predstavlja nova knjiga Emir Kusturice, Handke I Emir, pure evil, bukvalno, vreme u kom se vrši tentat na umetnost, jer umetnost, umetnost je prava samo ako je iz dupeta diktatora. Želimo da Snajka rodi što više dece, poručili Suzan I Saša. Naravno da to želite, šta ćete želiti si dobiti. Šta se desi u vašem telu kada stavite, kad jedete krastavac? Kad gurnete krastavac, desi se nešto mnogo lepo, ali kad jedete, ne, zašto meni pravi ružno. Dešava se nevjerovatna promjena. Uraganke o rastanku, ne postoji zla krv među nama. Sanja Vučić, Ivana Nikolić I Ksenija Knežević, knez, od jeseni neće više. Su pričuće na javi, kao Kokni I Jackson su javili, kao The Last Tour. U kombiju smo imali onu plišanu igračkicu koja ima dve strane, ljutu I srećnu. Ukretali smo I zavisnosti od raspoloženja. Bože, kako ste... Priča iz muzičkog života ljudi koji ne umiju muziku, ne vole muziku I ne bave se muzikom, a muzičarke su. I onda onako... Pa čekaj, jedan pitanje. Moram da čitam knjigu anegdote iz njihovog kombija. Su one u kombiju išle na turneje? Jesu, negdje na kombiju na aerodromu. Ona je. A? Kombijom da Ne, su negdje su one nastupale uopšte? Gde? I Biljan Cipsarević poručuje da njenim kreacijama žene šalju poruku da su snažne.
Pored toga šalju poruku da imaju nenormalno para da daju za sranje. To je više to je poruka koju najviše šalju. A ako ostane nešto od kusura, onda i da su snažni. Da su se snažno udale. Daju poruke. Žene šalju poruku da su se snažno udale. Ne pucajte u pravcu novčanika. Žena koja nosi... Jer metak neće proći. Žena koja nosi kreacije Biljane Srbljanić poručuje da se toliko snažno udala da ne da je, nije dod, ne da je znači uzela muževo prezime. Ne dodala svoje na muževo, nego uzela muževo. Koliko je snažna. Dobre, čovječ. Uzela ime njegove mame za svoje. Toliko se jako udala. Samo Sarajevo poručuje da vulgarnost nije odevanje nego ponašanje. I evo, Rasta kaže, ovaj, Teodora Džekverović je zadovoljna partnerom, ali ne i ovaj, drugim cigaretama. E, ljudi, za kraj onda preporučujem večera zezanje u Peru, drug Ljuba Nasilje, Ex Union, pušta ovaj, Muse, a prodavat će se i ove majice za antiratne aktiviste u Rusiji, da sam benefit, ko kupi majicu ima pravo na muzičku želju, rekao je DJ. Opa! Tako da ostalo s nekih 20 recimo, pa bi to bilo lepo da, se, da to završimo s time i da, ovaj, kako se zove, pomognemo ljude koji, mislim, biti buntovnik u Rusiji 2022. su muda do poda i zaslužuju podršku, a ima još jedni ljudi koji zaslužuju podršku, tako je. Koji ima nešto kraća muda, ali sijemo su... ali sijemo, pa tada ima oce u njih oce, imamo oce a to su Daško i Mlađa njima možete isto pomoći na patreon.com kroz Daško i Mlađa na Paypalu, na OTP računu, belo dugme na plavom sajtu, kliknite, yes. Vidite šta, do your part, do your share. Tako, budite ja dobro. E, izvinite, onda kažem, moramo u Beograd, žurimo. E, izvinite, žurimo u Beograd. I da sutra, sutra, ovaj, dojeće, nas gledajte, nas gledajte. Zoranom, Kjesićem, Daškom i Mlađom. Tako je. Ćao. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor, Richard Merc. Realizacija, Slavko Tatić. Urednik programa za mlade, Donka Špiček. Alarms, svakog radnog jutra, od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.